Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, gledate emisiju Intervju u produkciji Balkan Info, a moje ime je Đorđe Kišić. Naša današnja gošća je influencerka Nataša Popović. Nato, hvala ti što si naš gost. Hvala tebi što si me pozvao. Nato, kaži mi za početak, ti se izdvajaš od svih ostalih influencera po tim nekim kontroverzama. Ti, dakle, snimaš dve vrste potpuno različitog kontenta, snimaš neki kao lifestyle i odgovaraš na komentare. Da, i u suštini tako je krenulo, najviralniji klipovi su odgovori na hate komentare praktično, nažalost, ali ja time želim da pokažem ljudima da me ne dotiču i prosto ti ljudi se posle postide i obrišu komentar, na većini klipova to obratite pažnju. A što se desi kad obrišu komentar, ono? Pa verovatno im bude glupo i skapiraju da mi praktično ne mogu ništa, mislim, ko su ljudi sa TikTok, ko su hejteri, oni praktično su manje više nebitni. To bi trebalo, pošto mi prati dosta dece, to bi bilo bitno da oni shvate, znamo svašta što je bilo i sa Kikom i ostalo, prosto smatram da koliko god godina da imamo, ne bi trebalo da nas pogađaju niči komentarija da to nije porodica i uzak krug okruženja, znači ljudi koji su oko nas, prijatelji i porodica. Znači ne treba da nas pogađa nikakav komentar od strane nekog tamo sa lažnom slikom, sa lažnim imenom na TikToku ili bilo gde. Ali dosta ljudi kaže i dosta ljudi je pravilo stičeve na neke od tvojih najviralnijih klipova i onako svi deluju prilično, što bi mladež rekla, trigerovano ili isprovocirano. Jel uživaš u tome da provociraš ljude? Pa, to je sve do njih. Znači, neko se tu pronađe, neko se smatra isprovociranim, a ja samo kažem ono što mislim sad. Sigurno da, i nekako je normalno u prirodi, da možda i ti se nećeš složiti sa mnom ili neko drugi. A sad, da li su one isprovocirane, ne, to je bukvalno na njihov izbor. Tako ostaje. Ali, ljudima, mada više, kad bi gledala onako pola-pola, više ljudi me podržava nego što me ne podržava kada to kaže da ih provociram. Kada uradiš finalni račun, više te ljudi podržava. Mislim da više ljudi sada cene kad se neko ne folira, nego kada prosipa neku priču koja je već sad postala, mislim, ispričana u neku. Mainstream. A kaži mi, kako je došlo od toga, pošto, mislim, eto, i ja sam jedan od starijih TikTokera, ja sam 96. Dobro. Da, pa mislim, zato što su TikTokeri uglavnom ono između 20 godina maks. Da. A kako je došlo, misliš, do snimanja? Da, kako se snalaziš tu? Pa sad, praktično je krenulo stvarno slučajno. Ja sam, to je bilo sa onim klipom kad sam pričala nešto o vezi sa kombinacijama i taj klip, ja se sećam, ja sam otišla na piće večeru i nisam ušla na TikTok jedno 3 sata. Gde ja uopšte nisam znala kako funkcioniše TikTok i na osnovu čega će neki klip i dalje, ne razumem zašto je neki klip viralan, neki nije. Prosto ja sam samo vratila kući i videla 1000 komentara, sutradan 100.000 pregleda i on, praktično mislim da je od tada TikTok počeo da me forsira kad sam krenula da pričam tako neke stvari i tu je bilo dosta tih koji su se smatrali isprovocirani, pogotovo žene. A to te tako neke stvari, šta je to? Koji su to udarni stavovi koji provociraju žene? Pa kada ja pričam u odnosima međuljudskim, znači muškarac, žena, recimo tu su, dosta su osuđivali što sam ja spomenula da sam u kombinaciji, možda čak nisam ni direktno rekla, ali ljudi su to odmah osudili i gledali iz svog nekog ugla. Mada je bilo podrške i tu. Je li okej za ženu da bude u kombinaciji? Jeste, mene ako pitaš, meni je bolje biti u kvalitetnoj kombinaciji, da bar nešto valja, nego ljudi da lažu sebe. A većina ljudi laže sebe da je u nekim srećnim vezama, da možda ni nemaju neki fizički kontakt sa tom osobom s kojim su u vezi, ako me razumeš. Da ne budem sada vulgarna, ali ljudi pošto po to žele da bude u vezi, iako je loša. Kod mene, znači, ili će biti dobro, ili će biti nikako. Jasno. A, mislim, te kombinacije i to pričanje o tim kombinacijama, kako ljudi argumentuju svoje stavove kao protiv toga, na koji način? Pa, recimo, ne znam, ima dosta komentara, recimo komentar koji može ponekad da me iznervira, zato što to nije moje mišljenje i zasmeta mi kada neko napiše, dođe sad neki čovek i napiše: rađaj decu, šta će ti kombinacije? Prvo, mislim, zašto? Možda ja ne želim da imam decu. To sad ostavljam otvoreno, nisam rekla ni hoću ni neću, ali prosto dođu ljudi sa tako nekim komentarima
izražavaju svoj stav. Kao da je biti u kombinaciji nešto nenormalno. Mislim, sad ispašće kao da se ja zalažem za kombinacije, ne, ali hoću da kažem da je kombinacija neka vrsta veze kod mene. To je ono što sam pričala na jednom od klipova, da ja sa svojom kombinacijom mogu da idem u bioskop, da šetam kuće, ne znam, gledam film, tako da... Ali ovaj, malo je čudno kad oslovljavaš bilo koju vrstu partnera, ja sa mojom, toga se baš sećam kad je izašao taj klip, ja i moja kombinacija ovo, ja i moja kombinacija ono, kao on je moja kombinacija. Ali evo ti, neko je u vezi, a nema seks sa tom osobom s kojom je u vezi. Mene, ako pitaš, meni je to nenormalno, a znam mnogo takvih parova, samo što ljudi ćute. I onda se pitamo da li ljudi lažu sebe ili lažu ljude oko sebe, mislim. A da li ljudi lažu da nemaju kombinacije kad ih zapravo imaju? Ljudi, mislim da ne znam, za mene konkretno ne postoji definicija kombinacije. Meni je veza mi više zvuči kao nešto usiljeno i nešto što se mora. Ne želim da mi neko ograničava moju slobodu možda u nekom periodu života, ako ja nisam spremna za vezu, bez obzira što sam ja žensko, obično se možda više muškarci zalažu za kombinaciju, ali prosto, kažem, ne postoji neka definicija kombinacije. Ne postoji, dakle, striktno da li je to kao jednokratna kombinacija ili ne, ja nikad nisam bila sa nekim da se vidim s njim samo jednom i više nikad, mislim, to kod mene ne postoji. Samo prosto ne moram da živim sa tom osobom i provodim 24 sata da me zove, da me guši. Ja prosto ne volim ništa da me steže u životu, ni prijatelji, ni posao, volim tu neku fleksibilnost i onda možda mi zato takvi odnosi odgovaraju. Dok ne nađem nekoga s kim bih mogla sve ostalo, ali taj neko bi, znači, morao da se prilagodi ili meni, da mu ne smeta TikTok, da mu ne smeta Instagram i ostalo. A to je teško, što se tiče muškaraca pogotovo. Da, ali ovaj, kaži mi, da li zapravo misliš da je predmet hejta prema tebi zapravo tuđe mišljenje ili tuđa zavist? Pošto deluješ kao da misliš da je tuđa zavist u pitanju. Pa možda tako deluje, ali... realno, ko ima vremena da piše hejt komentare? To sad zvuči kao onaj ko je zadovoljan sobom, ne piše, ali evo, meni ne bi palo na pamet da pišem nekome hejt komentar u ovim godinama, sad. Čak ni kad sam bila mlađa, ne bi mi padalo na pamet. Mislim, ne mogu da uđem u njihov mozak jer ja nisam takva, ali prosto smatram da su možda zaludni ili ne pronalaze neka zadovoljstva u pozitivnim stvarima, prosto... samo se sklanjam u neku ruku od takvih ljudi. Tako da me njihovi komentari onda ni ne pogađaju. Ali imala si neke hate stičeve od nekih drugih TikTokera? Na koji konkretno misliš? Bilo ih je mnogo, a pogotovo u tom periodu. U poslednje vreme ih je stvarno sve manje i manje. Da, mislim da su me na kraju suštinski ljudi zavoleli na tom TikToku. Navikli su se. Da, navikli su se da je to, što se kaže, moj kontent. I da ljudi mi nekad i stvarno priđu na ulici i kažu, e, bravo, kako im odgovoriš, i u suštini više sad ima podrške nego što ima hejta, ali u početku, upravo si prošle godine, kada sam i krenula onako kao aktivno da snimam 2021. tada je bilo mnogo više hejt komentara nego sada. Posle sam ih sve blokirala i nema ko da piše, šta mislim. Ali ti imaš takođe neke kontroverzne stavove, ne samo po pitanju tih kombinacija, nego često pričaš o tome kako muškarac treba da bude financijski dominantan, kako to nije ženski posao, a sad u poslednje vreme, pogotovo sa pojavom Andrew Tate-a, o tome se priča baš mnogo. Ja nisam rekla ništa što nije istina. Ja ne tražim da mene muškarac finansira. Ja tražim da ima ili isto koliko ja ili više. Prosto ne bih mogla da zamislim sebe sa nekim muškarcem kome ja treba da platim piće. Naravno ću platiti jednom ja, jednom on, to nije problem. Ali prosto treba neko ko je ispunjen, koji... ne mogu da zamislim sebe da budem sa nekim muškarcem koji nema posao, na primer. Čime bi mene taj muškarac privukao? Šta on radi po ceo dan? Ako mi razumeš. Da li to znači da muškarac treba da bude dominantan u odnosu na tebe, bar u tom financijskom smislu? Ne mora da bude, znači možemo da budemo i na istom nivou, samo da ne bude, mislim da zvučim opet kao Jovana Jeremić, baš sam je slušala na sličnu temu, neko je pitao, možda čak i kod vas u emisiji, ali ne mora da bude iznad mene ili, što kažem, daleko od toga da mene bilo ko financira, ni muškarac, niti bilo ko porodica ili kogod. Prosto samo da budemo na nekom istom nivou. Ne bi me privukao sada neko ko je, ne znam, srednja škola, šta ću ja sa njim, mislim. Pa dobro, možda ima dobre ocene.
Pa to meni ništa ne znači u životu. A i ti ovako prilično ležerno odgovaraš na hate komentare, baš si nedavno izbacila klip šta radiš za 50 eura. Da, i taj klip je onda otišao viralno, kao što sam je pretpostavila, i tu ima više pozitivnih komentara nego negativnih. Pa šta radiš za 50 eura? Pa i za 50 eura, kao što sam rekla, mogu da pokosim nekome plac, tu je negde i cena, mogu da mu pomognem da ispeče rakiju, da napravi čvarke, kao što sam rekla. Znači, bukvalno si odgovorila ono što može. Nema nikakvih drugih usluga na što je taj gospodin verovatno ciljano postavio tako pitanje. Ali primetio sam ne samo kod tebe, nego i kod drugih devojaka, da kad god žena priča o seksu ili o muško-ženskim odnosima u to malo eksplicitnijem, da, smi u eksplicitnijoj formi, odmah svi kreću s komentarima ona za pare. Da, jeli? Pa to je tako. I na Instagramu i na TikToku, i generalno odmah će uperiti prstom u vas i reći sve najgore. A da li se desi neki put i u kojem procentu, po tvojom mišljenju, se dešava da su ti ljudi stvarno i u pravu? Pa možda za neke i jesu, ali ne zadirem toliko u tuđe živote. Ako neko snima za OnlyFans, neka snima, mislim, mene to stvarno ne zanima, ako je to njegov vid zarade, prosto, ali i to mi je korektnije biti to što jesi, da, snimam za to i to, nego biti pevačica, a iza toga odraditi treću smenu posle nastupa, mislim, a ima mnogo toga, recimo. Dešava li se to? Pa ja mislim da se dešava, mislim, to znamo svi sigurno, mislim, nije to nešto što sam ja izmislila, to se prosto sigurno dešava i sigurno se dešavalo i 20 godina unazad, sigurno. Možda i više. Da, samo što su sad ljudi možda više toga svesni, zato što sad sa tim novo izmišljenim izrazom starleta, pod to možete biti i pevačica i reality igrač i svašta nešto, a zapravo možda raditi za novac. A kaži mi, čime se ti baviš? Ja radim u porodičnoj firmi sa sestrama i sa mamom, to je firma koja postoji 30 godina, tu sam sada, a pre toga sam radila i u banci i bila sam turistički vodič u Turskoj. To mi je zapravo i profesija, studirala sam turizam i hotelizam. Turizam. Kaži mi, da li tvoje bližnje pogađa to što snimaš za TikTok i što čitaju ili gledaju kako ti ljudi pišu, stvarno svašta? U suštini, niko od moje bliže porodice nema TikTok, hvala Bogu, samo sestrić, i onda oni nisu toliko upućeni u moj neki sadržaj. Jesu neki klipove koji su, možda im neko pošalje preko WhatsAppa ili koji vide na Instagramu, ali u suštini nije da me ne podržavaju, prosto nisu iz tog sveta, ni sestre, ni mama, ali mogu da kažem da me mama možda podržava, eto. Da, a mislim, tvoj kontent dosta utiče na razno razna mišljenja ili provocira razno razna mišljenja. Da li su tvoji pratioci tipa startuju te na ulici i da li deca prate tvoj kontent? Da, mene prate, ja mislim, najviše dece i žene me, za divno čudo, to je, TikTok je, koliko god to zvučalo sad čudno, TikTok je mreža na kojoj mene žene podržavaju. Ali, mislim, podržavaju mene lepe, mlade žene koje pratim i na Instagramu, neke sam i upoznala, tako da više me ljudi sad, kažem, podržavaju i priđu mi na ulici, nikad mislim nije da sam mi priđe muškarac, uvek mi žene prilaze. To je interesantno. Žene, devojčice. Zašto misliš da je tako? Pa ne znam, muškarci su možda generalno po prirodi manje komunikativni od žena, tako da verovatno iz tog razloga. Ali razmišljaš nekad o tvom uticaju na mlađe generacije i da li misliš da je on dobar? Razmišljam i može da bude i tekako pozitivan uticaj. Upravo to što smo pričali u vezi sa hejt komentarima, da deca ne treba da plaču i da reaguju burno na hejt komentare, a zaista smatram da ima svačega na TikToku. Prva, ne bih dozvolila svom detetu, na primjer, da ima TikTok pre 18. godine, jer kao neformirana ličnost, mislim, meni se sviđa TikTok zato što je raznolika je struktura ljudi, znači imamo i bogate i siromašne i ružne i lepe, ne bude sad ovo zvučalo loše previše, i manje lepih i više lepih ljudi, i prosto sve može da se vidi na TikToku, i debeli i mršavi, tako da, ali opet, kažem, mislim da komentari mogu i takako da pogode decu, nekoga koji je neformiran kao osoba. I da trebaju da možda uče od nekog starijeg kako da reaguju na hejt komentare. Opet je to sve individualno, kažem.
A kaži mi, koliko se slažeš sa tim nekim tradicionalnim vrednostima i klišejima? Napomenula si one komentare tipa idi rađaj decu i tako dalje. Ovaj, da li je žena dužna do određenih godina da rađa decu ili nije, ili je to stvar ličnog izbora, šta je tu dobro, šta je tu loše? To je sve stvar ličnog izbora. Ne mogu ja da rađam decu ako ljudi u okolini moji rađaju decu. Mi smo fizički svi spremni da imamo decu još od, ne znam, 13. godine, devojčice, jeli? Ali prosto treba biti psihički spreman na to i ne treba pošto poto praviti decu sa bilo kim, već prosto trebate da obezbedite i neki život posle toj deci, ta deca će da porastu. Tako da meni je apsolutno okej ako neko ima takav izbor da nema decu danas, sutra. A šta misliš o Andrew Tate-u? Pravo da ti kažem, skoro sam otkrila, je li to neki ženomrzac koliko sam mogla da primetim ili... Pa malo je kompleksnija stvar od toga jer je onaj popularniji čovjek trenutno na svijetu. On je neki Rumun, je li tako, kickbokser, nešto. Nije Rumun, živi u Rumuniji, kickbokser je, priča razno razne, ne iz Engleske, pa se preselio u Rumuniju i sad... Pa ima tu razno raznih stavova, ali što se žena tiče, na primer, on kaže da... kao da priča praktično o tome da dupli standardi treba da postoje i da žena koja izađe sama, na primer, da je ona, jeli, na tržištu i tako neke stvari. A to sam gledala i nekog našeg što je isto to izjavio. To mi je potpuno... Da, to je naše. Jednog, to mi je mišljenje jednog iskompleksiranog i nesigurnog muškarca. I baš sam htjela da odgovorim tom dečku na taj klip, ovom našem, što kopira tog. Nikola Gladović. Da, njemu sam htjela da odgovorim, zato što ne može da ima takvo razmišljenje. To je njegov stav. Ali on toliko sigurno to izgovara kao da je to 100%. A to me samo nervira. Kada neko, ja uvek kažem na TikToku, to je moje mišljenje, ne znači da sam ja u pravu. On, na primer, kaže... Ne možemo sve generalizovati, eto. Da, on, na primer, kaže da ako je u avionskoj nesreći i avion krene da pada, on bi više volio da pilot bude muškarac nego žena i da žene ne treba da se bave izvesnim poslovima, zato što su manje sposobne od muškaraca u tim poslovima. To je još jedna od stvari, dobro, tu sad ti pričam samo stvari koje se tiču žena, ima sad u njemu nešto, kažem i takvim poput njega. Kaži. Muškarac ne treba da ide u solarijum, muškarac treba da ide u vojsku. Eto, ja to njemu imam da kažem. Je li to tvoj stav? Da. To je moj stav. Mogu, postoje i ovi, neka idu u solarijum, ali ako već tako priča, znači ajde da se vratimo nekoliko godina, mnogo godina unazad, da muško bude muško. Znači ne može on tu da pije protein, ide u teretanicu, malo u solariju i posle plače u realitiju. Znači ajde ustani u 6, jedi pasulj i budi u vojsci. Znači da se malo dovedu muškarci u red. Mislim da stvarno treba vratiti tu vojsku, pogotovo na ovim balkanskim prostorima oko nas. Jel misliš da su muškarci nekako popustili, da li ti smeta ta neka njihova možda feminiziranost? Ne smeta mi feminiziranost, smeta mi što nisu muškarci, što se više ne zna, u saobraćaju neće da vas pustite, da se uključite, ne znaju da vam pridrže vrat, ako nosite nešto teško, niko vam neće pomoći. Nažalost, 80% muškarci, onda smo počeli da se iznenađujemo kada vidimo normalne muškarce. I recimo, treba im malo više hrabrosti, petlje. Meni muškarac ne priđe u kafani, on meni pusti poruku na Instagramu. Mislim, meni je on već pao u očima, kako bih ti rekao. Ali to je, većina današnjih muškaraca je takva. Znači, ti si protivnik tog online upoznavanja. Da, pre bih izašla sa nekim na piće koji mi je manje fizički lep, ali da znam da je imao stav takav i takav, da mi je prišao, znači, jedan na jedan. Ali feminiskinje tvrde, mislim, savremene feminiskinje, ovaj novi talas, one zapravo i ne forsiraju tu priču da muškarac treba da pridrži vrata, da pušta u saobraćaju, zato što je žena jednako sposobna kao muškarac. Da li misliš da postoje takozvane te neke rodne uloge? Mislim da smo tu gde jesmo, možda i zbog feminizma, i zato što žene misle da mogu sve same, na kraju, nažalost, tako i bude. Ali opet i smatram, stvarno mislim da žene mogu sve same i da smo kao polovi sada izjednačeni. Da. A mislim, ako tvrdiš to kao da smo kao polovi izjednačeni, a da muškarac treba da bude kavaljer, da li je to malo onako kontradiktorno? Pa nije, ali sad kad sam rekla izjednačeni nisu, muškarci su mi onako malo više teže ka ženama nego ka muškarcima, sa tim nekim osobinama. Popusti. Ali zašto se to dešava? Gde je uzrok toga? Da li je to neka GMO hrana ili kultura? Šta se desilo?
možda i te društvene mreže, zato što zašto bi se on mučio i ulagao bilo kakav trud, pokušavao bilo šta, ako on može, ljudi se možda plaše povratne reakcije, muškarci, i onda im je lakše verovatno da ih odbijete preko poruke nego uživo, a, što je meni strašno. Možda to sve sigurno ima veze sa društvenim mrežama, takvo ponašanje, ta možda nesigurnost muškaraca i ostalo. Da li će to ići ka sve gorem i gorem? Hoće, sigurno, da. Da će ovi muškarci rođeni 2010. biti ono totalna katastrofa? Da, sigurno. Mislim, sad, da me ne osude sad ti 2010. ali mislim da idemo, nažalost, ka tome. A jel, žene u poslednje vreme, mislim, ne pitan konkretno tebe, nego ukupno, da li misliš da žene privlače u poslednje vreme onako malo feminiziraniji momci, ili ne mora feminiziraniji, ali recimo alternativni, kao što je recimo, ne znam, Damiano David, frontman grupe Maneski? Pa ne, mene on ne privlači, evo, konkretno, ali možda se ženama sviđa neko drugačiji. Eto, pa u tu ruku možda im se on sviđa. Meni konkretno ne, nije moj tip. A koji je tvoj tip? Sad, pa visok, crn, ne znam sad sa kim bih mogla da ti ga uporedim, ali sad mi baš niko Antonio ne... Antonio Banderas. Tako, da, eto. Ili mlađi. Johnny Depp, mlađi Johnny Depp. Evo, recimo, mlađi Johnny Depp. Dobro, Johnny Depp je malo isto alt. Pa nije. Meni nije, to je sve... Pa to ti kao muškarac kažeš. De, pa no, mislim, ne, nije ni on feminiziran, nego je... alternativan, pa kao jeste, nije, da. Nije, ne oblači se, nije alfa ono kao da pa, se... A ne volim ni da su neki alfa, jer opet mi i oni idu ka tom nekom isfeminiziranom. Jel zašto deluju nesigurno ili kad je neko previše alfa da je to zbog nesigurnosti da nadoknađuje nešto? Pa u suštini ja mislim da se nešto krije sigurno ili neka narcisoidnost iza svega toga, a zapravo narcisoidnost je u neku ruku, po mom mišljenju, nesigurnost. A kaži mi, šta misliš o polnoj segregaciji, ali ne kao kao u institucionalnom smislu, tipa da odvajamo dečake i devojčice u školama, nego o fenomenu da kad je recimo, kad se ljudi druže, kao kad se druži veća grupa ljudi, da muškarci imaju svoje tema, žene svoje, kao da se uvek desi da se odvoje. U suštini, ne znam koliko sam kompetentna da ti odgovorim na to pitanje, jer sam se ja većinom u životu družila sa muškarcima, ali opet, naravno, imam i drugarice preko 20 godina. I donekle su to neke vrlo slične teme i muškarci isto ogovaraju koliko i žene. Tako da ako mene pitaš, mislim da se iste teme prepliću između i muškaraca i žena i dečaka i devojčica, bez obzira o kom uzrastu pričamo. Da, a u poslednje vreme baš isto viralna ta tema, recimo to da su muško-ženska prijateljstva nemoguća, to o tom isto pričao Andrew Tate, i sve više muškaraca, taj kao male rights aktivizam je postao ovaj globalni, ne samo TikTok, nego globalni trend. Da li su moguća muško-ženska prijateljstva ili uvek muškarac želi nešto? Ja mislim da postoje muško-ženska prijateljstva, ali da su ona možda započeta u nekom periodu kada smo mlađi, kada možda nije bilo toliko neke fizičke privlačnosti između nama, ili recimo imam drugare koje znam od kad sam imala 6 godina i oni su meni prosto celog života samo drugari, i onda ja stvarno verujem u muško-ženska prijateljstva, ali sada kada bih upoznala nekoga, prosto ne vjerujem da mogu sada da postanem toliko dobar prijatelj sa nekim muškarcem u 30. godini, jer mislim da bi sigurno imao neke skrivene namere. Sad što sam rekla je kontradiktorno, jer i verujem i ne verujem, eto, neka to bude zaključak. Znači, u mlađem periodu veruješ, u starijem ne, da upoznaš kao prijatelj. Recimo sada. Da, da, da. A ovaj, jel ti se desilo ikad to da se družiš s nekim likom i da ti on kao prizna se loži na tebe u nekom trenutku? Ili da to provališ ti? Pa desilo mi se, ali je moglo da se provali, recimo. Aha, ti si provalila ranije, ono, bio je providan. Pa, prosto vidi se i po ponašanju i po komunikaciji. Kako se vidi? Podelimo. Pa vidi se, mislim, kada vas neko ne gleda kao drugaricu, to se baš vidi, mislim. I možda sam to i primetila, zato što sam možda ja imala neku simpatiju prema tom kao drugu. Tako da bude obostrano na kraju. Pa bilo je nešto na kraju? Pa bilo je, ne znam, imala sam, sviđao mi se jako drug iz odeljenja, jedan, dvojica. Ali je, mislim, eto, na kraju ne postoje muško-ženska prijateljstva.
Da. Ta, ali mislim ono, šta misliš o tim muškarcima koji se friendzonuju? Ono, da li je problem u njima, u njihovom samopouzdanju, hrabrosti i tako dalje? Pa mislim da je, mislim da je okej da budu u nekoj friendzoni ako obostrano tako žele, mislim. Ja smatram da treba biti iskren, ako želiš vezu, reci, ako želiš da budeš prijatelj, to je okej. Treba prosto, život je jedan da bismo sad gubili vreme da mi čekamo nekoga da pokušavamo, znači ili se družimo ili se ne družimo, ili smo u vezi ili nismo u vezi, ili smo u kombinaciji ili nismo. Da li misliš da je to dobra taktika za muškarce, ta takozvana preko leba pogače, ovaj, da se kao prvo sprijateljiš s nekom ženom pa da onda tek... Pa mislim da tako treba, jer kada se sprijateljite s nekim... date priliku i sebi i toj osobi da se međusobno upoznate. Tako da, po mom mišljenju je to u redu, zato što, mislim, mnogo puta iz mog iskustva mi se desilo da mi se neko fizički svidi i da poletim, zaljubim se u tu osobu, da zapravo sa mozgom smo dva sveta i onda to naravno ode u propast. A što u konkretno tvom slučaju znači ta, pošto si po tome postala baš ono poznata i meni, ja mislim, sam čak ja radio neki klip. Ali nije vezan bio za to da tebe kritikujem, nego mi je mnogo samo smešno bilo što čovjeka zoveš kombinacija. Kako si ti tad definisala tu konkretnu kombinaciju? Da li je to kao neka otvorena veza ili šta? Pa, ko što sam rekla, kombinacija je neka vrsta veze. Uh-huh. Eto, gde postoji fizička privlačnost, a ne mora da postoji neka, ne znam, nija kakva druga vrsta privlačnosti. Da li postoji vernost? Pa može, eto, to je dobro pitanje što sam mi pitao. Postoji lojalnost u smislu da ja mogu da se viđam, da budem, sad kažu, kombinacije. Znači, ja ne moram da budem u 10 kombinacija, ja mogu da budem samo sa jednom osobom u kombinaciji. Znači... To ljudi brkaju pojmove i onda sinonim za kombinaciju postane nešto drugo. One night stand. Pa tako, e. A to su dva različita pojma. Pa čekaj da razmislim... Ali iskreno mislim da nisam, evo sad kad bi razmislila, ne, zato što rekla sam ti, nije mi se desilo da se vidim sa nekim jednom i da posle kao se ne čujemo. Ali zašto je to sad meni, recimo ako ja kažem imao sam, zašto je meni to ovako lako da priznam, a zašto je tebi recimo teško da kažeš to? Pa meni ne bi bilo teško da ti kažem da sam stvarno imala, jer ja nemam problem, kao što i pričam da jesam bila u kombinacijama, sigurno će neko i ovo osuditi zašto sam ja u kombinaciji, zašto nisam u vezi, ali prosto nemam problem taj ako je nešto kako jeste, ja ću reći, mislim. Ali pitao sam te više hipotetički, ovaj, ne ja i ti, da, žene, ti ja, kao... test, nego da, zašto žene teže priznaju te stvari? Pa zato što se za žene, u žene se upire prstom u Srbiji šta god da urade loše i što najgore i da urade i da ne urade, uvek se žene više kritikuju, pogotovo sad iz tog aspekta, znači neki muško-ženski odnosi, više se upire prstom u žene nego u muškarce i možda žene zato imaju neki odbrambeni stav da neće da priznaju neke stvari, A da, li... da bi olakšale sebi, mislim. Ovaj, i momak koga si pomenula, Andrew Tate i mnogi drugi, ovaj, pričaju o muško-ženskim odnosima. Da li je tema muško-ženskih odnosa muška tema? Pa jeste, zato što su i oni uključeni u tu temu. Znači, za svaki odnos je potrebno dvoje, muško-ženski odnosi i muškarci i žene. Onda oboje mogu da komentarišu i da se pitaju. Samo što ne treba tako iznositi taj zadrti stav, mene samo to, eto, nervira. Što svi smo različiti i sve je individualno. Da, ali ako ja sad odem sa drugarom na piće i mi pričamo o muško-ženskim odnosima, da li to ima neki gej prizvuk? Ne, meni je to normalno. Zašto ti ne bi podelio sa svojim drugom šta se tebi desilo u tvom životu? Ne pričamo devojkom. O tome, nego generalno pričamo, ja volim kad devojke ovog, a muškarci onako, a devojke onako. Mislim da je to skroz u redu, da... Jer opet čuo bi njegovo mišljenje, on tvoje i možda možeš nešto i da saznaš, konstruktivno da izvučiš. Ženama smeta, često ženama smeta detinjasto ponašanje kod muškaraca, da li to tebi smeta? Pa smeta mi i naši muškarci su generalno nezreli i sa 35 i sa 45 muškarci su nezreli. I onda mi smeta to neko detinjasto ponašanje, a opet nikad me iskreno nije privukao neko stariji 10 plus od mene, tako da ja volim te. A šta smatraš tim kao detinjast? Šta po to podrazumeš?
pa detinjast, nezreo, da ni on sam ne zna šta hoće, ni, mislim... U smislu karijere ili ono? U smislu možda i nesigurnosti, karijere manje više, mada da, i to. Je bi mogla budeš slikom koji se recimo, ne znam, igra s Beyblade-ovima, ima arenu kući i onda se igraju s Beyblade-ovima? Apsolutno, mislim da ne bismo imali o čemu da razgovaramo, ne bismo imali zajedničke teme. Mislim, ja sa svima imam zajedničke teme, ja mogu da pričam do sutra o bilo čemu, ali baš tako neki likovi koji su fokusirani na jednu stvar koja meni nije interesantna, nisu mi... Ne da on ceo život provodi u Beyblade-ovima, nego da ima tako neki detinjast hobi, ono, da gotivi igračke, ono, da... Vozi onaj autić kad dođe kući. Nisam imala takve slučajeve, ali mislim da me ne bi ni privukao tako neki. Sa nekim takvim hobijem, da skuplja salvete ili nešto. Ne bi mi bilo zanimljivo. Da li imaš Mickey Mouse? Pa to. Menja se za salvete. Pa to. Ali ima dosta uspešnih muškaraca. Tipa, najuspešniji muškarac na svetu je detinjast. Elon Musk. Pa dobro, nekad ta detinja, to što je neko detinjast nezreo, nekad to prolazi. I neki, pa mi gledamo sada i na TikToku ljude koji imaju 50-60 godina, ali su oni tamo viralni. A da li se u tom smislu, u nekim stvarima, lakše oprašta ženama? Recimo, ako žena ne ume da se parkira, onda svi kažu kao, a, okej, žena. A ako muškarac ne zna da se parkira, onda je to problem. Onda je to baš problem. Pa, u suštini, tako se gleda kod nas. To sve što si rekao za ženu, pogotovo za parkiranje. Recimo, ja imam slučaj svaki put kada se parkiram, ja imam nekog personalnog asistenta koji se pojavi bez da ja uopšte pitam bilo koga da meni pomogne. On govori motaj, motaj, levo, levo, ajde, možeš još. Tako da, to je Srbija, mislim, Balkan generalno. Da se podrazumeva, na primjer, eto, baš to što smo se uhvatili vožnje, da muškarac bolje vozi. A ja baš potpisujem za sebe da bolje vozim od 90% muškaraca u Srbiji. A kaži mi, recimo, na primjer, kad u tim izlascima i tako tome, mnogi ljudi kažu, mnogo mi je ružno da vidim ženu da pije. Pa, da li je to okej? Okay? Da li je ružnije da se vidi žena da pije ili muškarac ili je isto ružno? I meni je ružno da vidim muškarca da ide u solarium. Ali tako da žena može da pije, da pijucka, logično. Zašto žena ne bi smela da pije? Gde piše da je alkohol samo za muškarce? Naravno, ne treba sada da loče, ali prosto što ne bi popila koje pićence, rakije. Ali tebi teže da vidiš muškarca ili ženu da je ono baš onezvereno od alkohola, ono da leži na... Pa jeste ružno videti i jedno i drugo, znači i muškarca i ženu, ali smatram da svako treba da ima neku svoju meru, da svako treba da zna neku svoju meru, da popije toliko da, ne, da se tako unezveri, mislim. A je li možda... jednako to? Jednako mi. A da li su iste muška i ženska prevara? To je sad diskutabilno jer ja nisam muškarac, ali smatram da mogu da budu iste jer može sigurno da se desi i muškarcu da se zaljubi u neku devojku s kojom je možda prevario svoju partnerku. A da li je... I obrnuto. A uglavnom se većinom misli naravno za ženu, da žena vara emocionalno, a muškarac znamo već čime. Ali ja smatram da je to jednako. A da li ti možeš da imaš s nekim seksualni odnos, a da nije emocionalno, nego samo znamo već čime? Seks i sporta ne preferiram, znači uvek prvo neko mora da mi se sviđa, čak mi je i nije mi interesantno kad mi neko pokaže da hoće samo to, prosto to je tako lako dostupno sada i u svetu društvenih mreža i svega, ako mu treba neka takva, zna da je plavi most, pa neka nađe, znači sa mnom ima prvo da popriča, ode na piće, večeru, prosto što sam rekla, ne moram da se ja sprijateljim toliko sa to nekom osobom, ali smatram da treba da postoji neki normalan odnos, ako poštujemo sebe. Ali, da li misliš da baš, ako ne pričamo sad teorijski, moguće je kao da žena ima seks i sporta, zašto onda muškarcima toliko lakše da imaju seks i sporta?
Pa možda su muškarci manje emotivni ili možda se muškarci prvo dokazuju, što sam pričala, ta nesigurnost. Kad je neko, ne znam, ružnjika u srednjoj školi pa se prolepša, posle ima pare. Žene, nažalost, se lepe možda i na nekoga koji je finansijski stabilan i onda on poludi u 45. i menja žene. Tako da možda to daje njima neku sigurnost, to menjanje partnerki, pa čisto to rade iz hobija, iz sporta, da bi se dokazivali sebi. Ja to mislim da je to možda neki razlog. A da li tebi interesantno da razgovaraš o ovim temama i jeste da razmišljaš? Jeste mi interesantno, vidiš da na sve imam spreman odgovor. Stvarno kažem ono što mi nismo se dogovarali ništa u vezi s ovim, tako da stvarno ti iznosim u startu svoje mišljenje, ali u suštini mi je interesantno i ovo su teme o kojima volim da raspravljam. Ali teme, ove teme su, mislim, uvek su postojale, uvek su bile prisutne, ali sad odjednom, evo, viš pun je TikTok tih tema. Otkud? To je to što sam rekla, na TikToku može svašta da se nađe i može o svemu da se priča. Ali ovo je baš udarno, ono, ovo ima svuda, svaki treći TikTok je na ovu temu. Pa, možda ljudi nisu dovoljno pričali o tome. TikTok je mnogo realnija društvena mreža od Instagrama. Na Instagramu je sve lepo i na Instagramu kad odete na nečiji profil nekog influencera samo se forsira lepo da slike budu u jednom tonu, ne znam, nija svašta nešto. A na TikToku možete vidjeti svašta, to je što sam rekla, mršave, ružne, debele, ovakve, onakve, znači raznolika struktura ljudi. Tako da se onda i na TikToku ima mnogo više prostora da se priča o raznim temama. A koliko je tebi bitan seks u vezi? Pa bitan je, upravo što sam ti rekla, preću biti u kombinaciji da valja jedna stvar nego da budem sa nekim u nekoj lažnoj vezi, a da mi nemamo neku bliskost fizičku. Smatram da je bitan i tekako. Onaj ko kaže da nije bitan, taj je u nekoj lažnoj vezi, što sam ti rekla, da ljudi, znam mnogi ljude koji ostaju u vezama, a da nemaju odnos sa partnerom. Kako ti gledaš na to kad se desi tako neka neiskrena situacija, na primer? Kad se neko loži na tebe i ti ga gledaš kod druga i on ti kao priznao odjednom to, a bio ti je drug, na primer, spavali ste u istoj sobi x puta. Pa nije mi se desilo tako neka situacija. Ali to je ono što sam ti rekao, da mislim da treba biti iskren u startu i da ako se pređe preko nekih stvari, ako se razgovara, mi možemo da ostanemo prijatelji danas sutra. Samo da budu jasne namere u startu, kažem. A kako ti reaguješ na neiskrenost? Tako što se, nemam ja sada volju da se raspravljam sa bilo kim, prosto imam svoj krug ljudi i mogu da upoznam nove ljude, ali ljude koji će me prihvatiti tako kakva jesam. Niti ja nekoga želim da menjam, niti smatram da neko u zrelim godinama može da se menja, niti ja želim da mene neko menja. Eto, prosto ja sam takva kakva jesam, iskrena, i sad to se ili nekome sviđa ili se ne sviđa, ali prosto mislim da ako si ti kao čovek iskren, da takve ljude i privučeš. A da se ostali sami selektuju, da odu iz našeg života ako prosto nam ne prijaju i ako su neiskreni. A šta misliš o cover-up, takozvanim vezama, gde je... Da li si to nekad videla da se događa cover-up veze gde je muškarac... Jel misliš da je muškarac gej, a da je u vezi? Ima u vezi sa ženom koja mu je pokriće za to, ono, da se... Mislim da toga ima, pogotovo možda na estradi, mada generalno, da izuzmemo sad kao estradu, mislim da toga ima i u realnom svetu, da sam čuo neke slučajeve ovako, da je to i tekako realna situacija. I mislim da to... Pa ne mogu da kažem da nije u redu, jer ne znam kako je tim ljudima, jer nije lako baš u Srbiji reći ja sam gej, to već znam. Kogod da smo se malo onako otišli u nekom evropskom smeru što se tiče toga, da smo imali gej paradu, ja apsolutno podržavam da svako bude šta želi u četiri zida i da se ne diramo međusobno. Znači, ako ja volim muškarce, ja volim muškarce, to je to. Ako neko voli žene, a žena je, to je njegov izbor prosto. To... Pa kako njegov, ako je... njegov, kao čoveko, na to mislim. Šalim se. Ajde da malo pređemo na TikTok. Ti na TikToku praktično, ja sam baš, ono, zbog potreba pravljanja ovog intervjua, ranije sam izlazila na For You i to je to što sam, mislim, znao tebi od sve što mi izađe na For You. Ali sad sam uzao baš da listam. Provalio sam da mi nijedan tvoj klip gde snimaš nešto ozbiljno nikad nije izašao na For You. Da. A imaju mnogo pregleda, stvarno.
Koji je tvoj kontent osim tog odgovaranja na hate komentare? Ja stvarno imam taj raznolik kontent u smislu da sam snimala i, ne znam, automobil, stan, ne znam, putovanja, neke vlogove, kućiće, recepte i mislim da je algoritam takav na TikToku, ako ti meni jednom lajkuješ klip sa kučetom, da će svaki sledeći tebi izlaziti. Koliko sam ja razumela TikTok, opet kažem, i dalje se ne razumem u tu društvenu mrežu. Ali, da, teško je razumeti. Ali smatram da je bitno ko želi da se probije na TikToku, da ima taj raznolik sadržaj, kako bi izlazio većem broju ljudi. A kaži mi, kakav ti sadržaj voliš da gledaš? Pa recimo to sa životinjama, recepti mi izlaze, čišćenje, ona Ana iz Hrvatske, i neki smiješni klipovi od naših ovih TikTokera. Koji su ti recimo omiljeni? Recimo Branko Jovanović, on mi je baš super dečko, ne znam. Vaj Vaj, on mi je malo za mlađe, ali on mi je isto okej. Ne znam, Milovan Stijović, Lea Stanković, Cale mi je isto okej. A voliš više ove lip sync i dance videe, pošto tako se kao deli TikTok na te videe gde se pusti sound, pomeraju se usta ili se pleše i to ima puno pregleda, ili ovi klipovi koji su, ne znam, humoristički ili tutoriali ili neki klipovi gde bez sounda gde se nešto govori? Apsolutno ti realni klipovi bez sounda, jer ovi prvi, mislim da to bilo popularno kada se tek pojavio TikTok na našim prostorima 2020. za vreme korone, kad su nešto plesali, meni je to apsolutno neinteresantno, pogotovo što mene ples kao ples ne interesuje. I onda mi možda takvi klipovi ni ne izlaze toliko, jer više sam lajkovala ovaj drugi tip klipova, nekih realnih. Da li se ti slažeš sa tom titulom svojom influencerka? Pa sad, ja smatram TikTok svojim hobijem. Sad, da li je moj hobi da budem influencer, ne znam, ali imam svoje zanimanje do 4 sata i moj TikTok meni ne oduzima mnogo ni vremena, niti se ja 100% posvećujem tome. Tako da ne mogu da kažem da sebe smatram influencerkom, a opet ne mogu da kažem ni da to nisam, ako me prati veliki broj ljudi. Jasno, a da li, mislim, kad uzmeš realno da pogledaš to, ti uzmeš i snimiš recimo gde živiš, snimiš svoju policu, snimiš kola, zašto ljude zanimaju baš tvoja kola, baš tvoj stan, baš tvoje šetanje ili odlaženje negde? Ja se pitam zašto je to ljudima zanimljivo, ali ne bih znala sebi da odgovorim zašto je meni interesantno. I uvek kad neko snima room tour, ja ostanem do kraja videa i ja gledam, možda mi daje neke ideje, prosto to su mi, opet kažem, mnogo volim realnost, da vidim nešto što stvarno postoji, a ne da bude sve lepo i prelepo. Šta misliš o uticaju pornografije na ljude? Pa mislim da muškarci možda postanu malo zatupljeni. Možda, to je valjda i dokazano da mogu da postanu i depresivni, tako da nemam neko određeno mišljenje, ali i to mi je opet nešto nerealno. Kako ja, ne bi me privuklo da ja gledam druge ljude, mislim, šta imam od toga? Mislim, gledaš ono... Pa mislim da svi gledaju, sad bi te slagala kad bi ti rekla ne gledam, mislim. A to mi je baš interesantno, da li misliš da kao muškarci i žene gledaju različite stvari na tim? Mislim da da, sigurno. Mislim, to je opet sve individualno, možda neko voli, ne znam, trojke, neko voli, ne znam, sa ženama, to je verovatno individualno, možda i gledaju iste stvari. Neko voli trojke, neko je ambiciozni, on četvorki i petice. Da, pa sve zavisi. Koje su tebi omiljene kategorije i zašto? Mislim, šta ti tražiš tu? Ne moraš direktno da mi govoriš, ali kao šta ti tražiš tu? Sad ispade kao da ja to nešto gledam, ne znam nije koliko, ali opet kažem, volim tu neku realnost, gde su samo muškarac i žena i to je to. Generalno to volim i onda možda bi i pre to gledala nego, ne znam, tri žene ili ostalo. A da li si nekad u životu, ili mislim da li trenutno, pošto trenutno ne treniram, da li gledaš reality programe ili neke inserte iz njih? Iskreno ne gledam kao na TV-u, ali inserte da, pogotovo slagala bih, to je ono, ne gledam reality, ja znam sve iz reality-a. Naravno da sam upućena u neke stvari i preletim, što se kaže, na TikToku i na Instagramu, naravno da mi izađe nekad i čak i na YouTube-u, ne znam, kad je zimi se daje reality, onda kad je dosadno, ukucam konkretno neki klip koji me zanima i to je to.
Da, muški gosti opet ceo intervju nam je kroz te kao dve perspektive, da vidimo koliko su slične, koliko su različite. Muški deo populacije obično gleda svađe i tuče, naročito tuče, kad neko se pobije, to je super smešno i zabavno. Gledam i ja. Jel ti voliš da gledaš više tuče ili ispratiš ono celu situaciju tipa Dalila Dragojević i Dejan se razvode, pa volim se da tu treći rasprave. Umešlo. Aha. Rasprave, kako, zašto. Jel navijaš za nekoga nekada? Misliš sada konkretno na taj realitet? Na primer. Pa ne mogu da, baš nisam imala nekog favorita kao da bih glasala za nekoga, daleko bilo, prosto... Ne, ali mogu da kažem da se slažem sa nečijim mišljenjem ili da se ne slažem. A u tom ljubavnom trouglu, za koga si navijala? Ne znam, meni je onaj Filip car stvarno car, evo. Dejan mi je jedan mlakonj, on mene iskreno nikad mislim da me ne bi takav muškarac privukao koji plače, pristane da ga neko zgazi i onda se pomiri. Mislim, ne volim ljude koji ne poštuju sebe i onda u tu ruku takav muškarac mene ne bi privukao. Prije bi me privukao ove što je rastavio ženu i muškarca. Mislim, više mi ima stava i više čvršće karaktera nego neki tamo koji plače. Mislim, okej je i da plače, ali ne trebamo gaziti sebe, mislim. Kad vas neko neće, neće. Nećemo pošto po to da vučemo nekoga za ruku, da molimo. Da li u toj situaciji, a ovo te ne pitam zbog te situacije da bismo sad pričali o zadruzi, nego te pitam ovako uopšteno, da li... Kad jedan partner prevari drugog, okej, kad se rasturi brak, recimo Dalila je ostavila Dejana zbog ovog drugog, da li može da bude to Dejanova krivica? Odnosno, da li prevara je krivica samo onoga ko je prevario ili i onoga ko je prevaren? Mislim da tu sigurno postoji neki kontinuitet u lošem odnosu i da je tu prevara samo okidač, da tu sigurno ima mnogo više ispod, kad se zagrebe ispod površine, odnosno ispod prevare, tu sigurno ima brdo nekih razloga i možda bi se kad tad njih dvoje rastali i bez da je bilo te prevare. Kaži mi, jesi bila ti nekad u nekoj ono baš dugoj emotivnoj vezi? U nekoj baš dugoj, ne, ali emotivna kao... Da, ali duga ne. Pa dobro, koliko redu veličina vremena pričamo? U kom smislu me pitaš? Koliko dugo je trajalo? Aha, pa recimo, ne znam, godinu do dve. Eto, možda sam bila mlađa. Kad sam možda više mogla da trpim neke stvari. Ali da li misliš da imaš problem s tim što ne možeš da nađeš odgovarajućeg partnera, da li te to frustrira negde ili ne razmišljaš o tome? Ne, mene baš ne frustrira to, evo, najiskrenije ti kažem, jer ja, kao što sam rekla, život je jedan, ili će mi biti lepo, ili će mi biti nikako. Ja ne bih mogla da dozvolim sebi da budem sa nekim, a da mi u toj vezi loše. Prosto, ili će mi biti lepo, ne samo u vezi muško-ženski odnosi, nego ili ću se družiti sa nekim, ili će mi biti pravi prijatelj, ili se nećemo družiti uopšte. Znači, bez rasprave, bez bilo kako... Mislim, okej, imati sukob mišljenja, ali da ja forsiram neku vezu sa bilo kim, da bi bilo u vezi, to apsolutno ne, nikada. Jer smatram da čovek prvo treba da bude ostvaren i zadovoljan sam sa sobom, da bude ispunjen, a da mu... Pa tek onda, tada će mu možda i doći partner. To znači da se ti praktično ne posmatraš to kao problem, ne razmišljaš o tome kao, ja moram da se, imam toliko i toliko, nemam pojma godina, moram da se udam, mora to da se desi u jednom trenutku, ja moram da nađem čoveka i tako. Ili prosto... Pa, znaš kako kažu, pravi planove da ti se Bog smeje. Znači, ako nešto treba da mi se desi, bilo šta u životu, to će mi se desiti. Ne mogu da jurim za nekim krupnim stvarima. Kažem, ne bih pošto potom, mi se najlakše napraviti dete, znamo svi kako se to radi, ali prosto nisam taj tip... Nisam taj tip da bi pošto potom nešto isforsirala, ona je dobila dete, sad ću ja da dobijem dete. Ja nisam taj tip. Ja kad budem spremna za nešto, ja ću to i da uradim. I ne možete da trčite ispred svoje sudbine. To je moje mišljenje, moj stav. Ako mi je suđeno da nemam decu, nemam partnera, okej, ja ću se pomiriti s tim koliko ljudi, bože, svašta, mislim, to su normalne stvari opet. Da, a da li želiš u jednom trenutku, da li razmišljaš o tom momentu kao želim da imam dete?
Pa sigurno da želim da imam, ali možda sad u ovom trenutku ne. I to sam potpuno iskrena prema sebi, to što sam ti rekla. Ne želim pošto poto da rađam dete ni mami, ni sestrama, ni vrtiću. Prosto dete ću roditi sebi i svom partneru. Eto, kad budem... Možda je odgovor u tome kad bi našla pravog partnera, možda bih onda u tom momentu i poželjela dete. Ali pošto poto da pravim dete, da bih imala dete, to ne. A da li si videla nekoliko, ono, neke primere žena koje su nesrećne s decom i u vezama i kako to izgleda i kako do toga dolazi? Apsolutno. Devojke, žene rađaju decu misleći da će time da zadrže partnera. Ako je odnos sa partnerom bio loš i pre deteta, taj odnos će možda postati i gori. Prosto dete ne može da poboljša odnos između dvoje ljudi. Vataju ga na bebu, što se... Pa jeste, ali to je tačno, ali možete samo da ga oterate, a ne da ga uvatite. Mislim, ako mene pitate, eto. Šta misliš o abortusima, o zakonu, recimo sad u Americi, što je bilo zabrani abortusa, da li je to ispravna stvar da se uradi, da li... I to sam iznala mišljenje na TikToku i naravno da sam bila osuđena, čak sam se iznenadila i od strane žena. Ja apsolutno podržavam pravo izbora, da ukoliko neko želi da prekine trudnoću, da može da je prekine. 21. vek je, nećemo se vraćati u doba kada je ženama bilo zabranjeno da imaju svoje mišljenje, kamoli da prekinu trudnoću sad. Mislim, apsolutno podržavam to. Znači, praktično, tvoji stavovi su negde... stavovi kao, 21. veka. Da, girl support girls, sve pa jeste, ispašću ja kao neka feministkinja, ali da. To je stvarno pravo izbora, znači to je moje telo, ja radim sa njim šta mislim da treba da uradim. Naravno, ne treba praviti decu ciljano, pa kao, evo, ako se desi onda ću abortirati, naravno to ne podržavam, ali prosto u slučaju silovanja, u slučaju da je neko premlad, to je ono što sam rekla, jedno je biti fizički zreo za dobijanje deteta, a drugo je psihički. Tako da, eto, u skladu sa tim je i taj moj stav. Da, ali zašto, mislim, zašto? Kako reaguješ u tim situacijama kada se priča na TikToku o ozbiljnoj stvari i ne mislim samo na tebe, nego na mogućnost svakog čovjeka na ovoj planeti da iznese svoje mišljenje o svemu? Da li se zalažeš za neki vid ono cenzure, zato što je, na primer, Andrew Tate, ti se ne slažeš s njim u dosta slučajeva i on utiče na mnoge ljude baš jako. Da li bi uvela neki vid cenzure ili bi ostavila slobodu govora? Ostavila bih slobodu govora i to pravo izbora. Da, ja mislim da influenceri itekako imaju uticaja i na decu i na... Zato se tako i zovu. Da, da, tačno. Ali ostavila bih to pravo izbora i pravo slobode da svako kaže ono što misli. I da isto tako u skladu sa tim uradi ono što želi da uradi. Ali aj sada ne pričamo o muškarcima i ženama, nego o dečacima i devojčicama. Da li se oni... šta se sa njima dešava? Šta primećuješ na deci? Kako ih vidiš u odnosu na sebe kad si bila deta? Šta primećujem? Pa primećujem da su nam deca surova, baš po komentarima, na primjer, na TikToku. Deca su nam postanu surova, ali upravo i zbog tih društvenih mreža što vide svašta i onda svašta se plasira. Plasira se, kao što sam rekla, samo lepo i onda deca možda postanu isfrustrirana jer su nezrela, nesigurna i onda u skladu sa tim i otuda i dolaze ti loši komentari. I ta neka mržnja i ostalo, što je meni grozno. Ja to kažem, ne bih volila da moje dete ima TikTok. Samo da ti kažem, bila je neka situacija, koliko su deca zla, stvarno nam postaju zla deca. Na tim društvenim mrežama možeš sve da vidiš konkretno. Neka devojčica je kačila room tour na TikToku, oni su nju isprozivali kako je ružan namešta i kako je ovo, kako ono. Zašto? Zato što su deca navikla da vide samo lepo, a to nije suština života, to će kasnije možda shvatiti. Da postoji i bogati, i siromašni, i ružni, i debeli, i mršavi, i ovakvi, i onakvi. Da li je, kad je, na primjer, muškarac siromašan, sad se opet vraćam na Tate, želim da sve njegove stavove koje iznosio, ono, uporedim s tvojim. Pošto je on, jeli, sad u najvećem hajpu. Da li je, ako je muškarac siromašan, da li je to njegova krivica nužno uvek? I da li on ima pravo, ne znam, da bude s tobom ako je, recimo, siromašan?
može da bude sa mnom, da započne vezu sa mnom dok je siromašan, ali može da bude dostavljač hrane, može da radi vikendom, to stvarno mislim. Ne, rekla može si da dostavljač radi tri hrane, posla. Pa zato. Pa ja da sam muško, možda radi tri posla. Znači, uvek, kada kažu nema posla, ima posla, ko hoće da radi, stvarno. Znači, uvek možete da se snađete. Mislim, najlakše je čekati da vam nešto padne s neba. Tako da smatram da muškarac može da se potrudi više od žene, jer je i fizički jači od žene, u skladu s tim može i da radi tri posla. A kaži mi, kad smo već kod dostavljača hrane, jesi ispratila situaciju s dostavljačem hrane koji je... Jesam, baš sam bukvalno svaki drugi klip mi je Vasko Žabata i taj Volt, dostavljač hrane. Onako podeljeno mi je mišljenje, razumem i njega, a malo osuđujem i postupak te devojka, je verovatno u pitanju žena, šta god. Da. Osuđujem malo i njen postupak, jer koliko sam umela da pročitam između redova, ona nije rekla njemu direktno ništa, već je odmah se obratila kompaniji za dostavu hrane. Ti misliš da je, da je trebalo, ili on opravdano dobio otkaz? Pa možda i jeste. Sigurno je da se u neku ruku on poneo neprofesionalno, jer je zloupotrebio podatke, broj telefona, to su već neki lični podaci koje on ne bi smeo da koristi u privatne svrhe i da pita kakva je hrana. Ali smatram da nije imao toliko lošu nameru da bi dobio otkaz za to. Branim i jedno i drugo, mislim, pokušavam da razumem, ali možda je on ugrozio opet brak toj ženi, devojci, eto. Da li je loše da deca gledaju psovke ili postoji gore stvari od toga? Da li psovke mogu da pokvare decu? Pa mislim da ljudi, deca ne moraju da gledaju psovke. Deca u svom okruženju verovatno čuju psovke iz kuće, iz porodice, mislim neke stvari se čuju. Kad stati će psovati, mislim. Tako da to mi je mišljenje. Koje je tvoje mišljenje o važnosti formalnog obrazovanja? Da li čovjek mora da ide na fakultet da bi prošao dobro u životu i koliko je fakultet bitan? I to mi je onako podeljeno mišljenje, ali smatram da je obrazovanje bitno, ali ne i presudno. Zato što smatram da u životu ili ćete se snaći ili nećete. Znači, snalažljivost je osobina, nema veze sa obrazovanjem. Jer, što kažu posle, niko vas ne pita šta ste završili, nego šta znate da radite. Obrazovanje je bitno, ali mnogi ljudi završe taj fakultet, pa nemaju dodirnih tačaka sa tim. Kao ja, na primjer. Više me to ne interesuje, eto. A jesi gledala onaj klip kad dečkić neki, onaj takozvani klip, evo, blej malo na prozoru? Nisam gledala. Kad dečak psuje i preti nekom drugom dečaku, kao, dođi ovde u moj kraj da ti jebem ovo, ono... Jel tebi simpatično, a dečko ima 10 godina, jel tebi simpatično kad vidiš tako nešto ili ti je to potresno? Ima ona mala grupa dece što pevaju Devitovu pesmu. Iskreno, više mi je potresno nego simpatično, zato što taj dečak neće zauvek biti dečak, nego će taj dečak da poraste i verovatno danas sutra bije ženu ili ostalo. Mislim, ne mora da znači, ali ići će verovatno ka tome, tako da mi apsolutno nije simpatično. Ali nije ni dečak kriv, nego roditelji. Pošto verovatno ni ne kontrolišu decu, ni ne uče ih nekim pravim vrednostima i stvarima. A kada uporediš sadržaj koji današnje deca gledaju, na primjer youtubere, tiktokere i tako dalje, sa onim što smo mi, jeli, gledali, pošto, ja računam da su... Približno generacija. Da, da su ljudi rođeni 90-ih jedno, a ljudi rođeni posle 90-ih 10, drugo, potpuno druga stvar. Da, ja sam apsolutno srećna što pripadam ovoj starijoj generaciji, što nisam imala ni Instagram, ni TikTok, bio je Facebook, ali smatram da deca više mogu lošeg da izvuku iz ovih društvenih mreža sada, nego što mogu nešto pozitivno da izvuku. A da li misliš da su sadržaje koje smo mi gledali, sad možemo da nabrajamo, gledali smo, ne znam šta si ti gledala, od crtaća? Kremenko mi je bio omiljeni, Ninja Kornjače, gledala sam i onog Izija, ne znam, to mi je bilo zanimljivo. Ali danas, mi smo se više kao generacija igrali napolju, mislim, meni je sada strašno što jedan parkić kod mene u kraju, taj parkić je, sad je i dalje letni raspust, taj parkić je prazan. A kad sam ja bila dete, mi smo non-stop bili napolju. Ja nisam imala želju ni da imam telefon, ni da, ok, igrala sam neke igrice, tad je bilo, ne znam, Sims, bio je GTA, ali ja nisam bila okupirana time, znači to je bio neki deo mog vremena, možda sat, dva.
kad sam kod kuće, kad pada kiša pa ne mogu napolje, ali današnja generacija izgubio se taj pojam druženja. Recimo isto u ulici sam gde je jedna velika nizbrdica i mi smo se kao deca tu sankali, sad kad je zima nema dece, što je meni strašno, a gde su deca, deca su na TikToku. Sanka će se online, mislim, nažalost. I to verovatno teži ka tome taj trend da će i biti tako nadalje. A jesu li sami ti sadržaj, kad uporedimo samo to, samo ono što smo gledali, znači rekla si Izi, Kremenko, onda nemam pojma, Goku i tako te stvari, što Digimoni i te fore ove koje su bile tad popularne kad smo bili mali, da li misliš da su ti materijali bolji? Pa i sam GTA. GTA je... Da, jeste bilo nasilja, da je ima priču. Si... Da li je to ipak bolje nekako od onog što deca danas gledaju? Kako to gledaš, te to dvoje kad uporediš? Pa mislim da je bolje. Ja bih opet igrala GTA, mada opet sada iz ugla nekog starijeg. Ja se sećam da je meni tata možda i zabranjivao da igram GTA, upravo zbog tog nasilja što je vrlo lako ste mogli, ne znam, da prebijete nekog. Koji GTA je u pitanju? GTA Vice City, GTA 3 na onom Sonyu, ne znam šta je još bio, San Andreas. Da. I ti ostali. Znači svaki GTA si igrala? Skoro svaki, ove poslednje nisam. Jesi prelazila misije ili si samo plava kurva u ulici? Jesam prelazila misije, najteža mi je bila ona sa helikopterom, helikopterom da pređem u GTA Vice City-u. Kad ono gradilište treba da se ruši. To mi je bila najteža. Ali prelazila sam, da. Da, da, dobro, vrhunski ovaj. A kaži mi, šta je ovaj... Najviše od tih filmova i serija uticalo na formiranje tvoje ličnosti? Pa mislim da nije bilo nekog uticaja, nisam ja toliko... Nisam... Gala, ne u detinjstvu, nego inače ovako kad se gledaju ozbiljniji filmovi, ne znam, sa 16-17 godina. Pa volao sam da gledam latinoameričke serije, evo sad kad vratim film, ali i opet ti kažem, uvek sam volao neke realne stvari i filmove da gledam, nisam volao neke, ne znam, nijakakve naučne fantastike, da gledam nešto što mi nije dostupno, nije mi realno, ne može da mi se desi. Harry Potter mi nikad nije bio zanimljiv. Prosto ne može meni moj mozak da prihvati nešto što ja znam da nije realnost. Eto, i ne znam, volim da gledam recimo Investigation Discovery, gde se radi o ubistvima, o slučajima, onda se potpuno i udubim u to i to mi je recimo zanimljivo. I posle, možda mi je pomoglo u nekim situacijama u životu kad ja imam neku misteriju da ja rešim, eto. A što se tiče literature, ono, koja je te literatura formirala? Ono? Pa isto neke realne stvari, da pročitam nešto što se stvarno desilo, autobiografije neke, na primer. Koje? O Salvadoru Dali, omiljena knjiga mi je Salvador Dali i Ja sam genije. Eto, pročitaj. Stvarno, zašto te fascinira lik i delo Dali? Pa, zato što je bio tako luckast i da nije bio takav, možda ne bi, u toj knjizi se saznaje mnogo više o njegovom životu nego o tim njegovim delima koje je ostavio iza sebe. A da li misliš da je on jedan od prvih Andrew Tate-ova na ovoj planeti, jedan od prvih ljudi koji su krenuli da forsiraju marketing baš jako? Pa ja mislim da je to njemu došlo prirodno, pošto je bilo tako, prirodno je, kažem, bio luckast, koliko sam mogla i da procenim nakon čitanja knjige, i da je to možda njemu došlo spontano, nego da je on ciljano išao. Činjenica je da je bio drugačiji, ali ne verujem da je on ciljano išao ka tome da bude takav. Da, pa ne znam. Možda je... Pročite knjigu. Svi kažu da je on jedan od prvih tih. Meni je on stvarno genij u svakom smislu. Okej, a kaži mi kako mišljenje imaš o tome? Sad mnogi ljudi su krenuli da provaljuju tu konceptualnu umetnost, ono da neko okači pikslu vamo tamo i to je počelo polako, ono da izlazi iz mode, da je to umetnost, ono Marina Abramović performance i tako dalje. Šta miš o tom, o tim konceptualnim stvarima? Meni to konkretno nije interesantno, ako mene pitaš. Je li ti šokantno? Pa nije mi, prosto mislim da to privlači jednu određenu vrstu ljudi. Nekome je to interesantno, mislim da iskreno većini ljudi nije interesantno. A koja je to vrsta ljudi? Pa možda neki umetnici, možda njima interesantno, ne znam. Dobro. A kaži mi, da li imaš neke planove da radiš nešto novo na mrežama? Ne, neku novu vrstu kontenta. Je li ti ovo ide okej? Ovo mi je za sada okej da ide tako spontano, ali ne kažem da jednog dana možda, ne znam, mi se rodi neka ideja, ali nisam sada da bih
otišla, ne znam, korak dalje da snimam pesmu ili da postanem, ne znam, nija voditelj, sada ne, sad, kažem zato što mi ovo i dalje hobi, nije primarno zanimanje, onda ne bih imala potrebna posveta ako želite nešto više. Šta misliš o vršnjačkom nasilju? Da li ga je bilo u tvoje vreme ili da li ga ima danas? Bilo ga je, i bilo ga je i u osnovnoj školi, i u srednjoj školi, i na verbalnom nivou, i na fizičkom. I toga je bilo, i nažalost će biti. A da li misliš da je sad savremeno vršnjačko nasilje gore od tog ili bolje od tog? Užasno mi je, recimo, kada čujem, ja nisam sada u tom uzrastu škole i to, ali znam da oni imaju neke Viber grupe na kojima se svađaju, što je meni apsolutno strašno. Ja prvo ne bih volila da mene neko guši, meni su sve grupe na Viberu i na WhatsAppu na mute-u, jer ja ne želim da mene neko guši, znači daj da raspravimo uživo ovako uz kaficu i to je to. Tako da mislim da je gore možda sada zbog dostupnosti tih društvenih mreža i svega. Da li si učestvovala nekad u vršnjačkom nasilju, da li si maltretirala neku decu ili su tebe maltretirali, jesu se tukla, jesi bila? Pa iskreno, jesam ja nekad bila sa te lošije strane, da sam ja nekoga maltretirala možda verbalno ili, ali sam tada bila mlađa i mislim priznajem to normalno, nisam bila na nekoj strani, na ovoj drugoj strani, mislim naravno i mene su čačkala deca svašta nešto i u osnovnoj i u srednjoj, ali više sam bila, nisam dala na sebe, pa onda možda tako ispada kao da sam ja njih maltretirala. Znači bolje ti njih nego oni tebe u principu. Pa mislim da sam imala stav od malih nogu i onda ne znam, posvađamo se u kraju, ja se posvađam sa jednom drugaricom i to je tad, mislim, bila moć manipulacije, da ja nagovorim ostale ljude da ne razgovaraju sa tom devojčicom. Opet kažem, ja sam, znači, vršila nasilje nad tom devojkom. Ne kažem da je to lepo, ali daleko od toga, ali smatram da, ne mogu da kažem da je normalno, ali ne treba samo fizički nekoga zlostavljati, ali... Može i psihički. Pa ne, prosto mislim da je u tom periodu to normalno. A šta misliš? U nekoj dozi, znači, ne preterivati. Da ne može da se izbegne, jer su deca takva. Znači da je to jedan normalan sastavni loš, ali sastavni... Da je deo odrastanja, da. Sigurno. Jasno. A da li šta misliš o estetskim korekcijama? Mislim da je okej kada neko ne pretera. A mislim su mnoge danas preterale. Ko je preterala? Pa ne, mislim, ono kad bila je neka stranica na Instagramu Hvala plastičaru, da vidimo sliku od pre 15 godina i sliku sada, okej, i ljudi se i promene fizički kako odrastu i ostalo s godinama, ali smatram da ne treba toliko preterati da naružite vaš izgled i izgleda još gore, eto. U dozama kada će neko izgledati lepše, mi je u redu estetska neka intervencija, a ovako sve što je preterano mi je... A gde je ta granica? To bi trebalo svako da zna svoju neku granicu, ali opet verovatno ti što ne znaju onda dopuste hirurgu da pređe granicu i onda hirurg ih formira takve kakve jesu. A ljudi često tebi pišu da imaš hiluron i to ljude jako... Nemam ja hiluron, imam biopolimer. A biopolimer? Ti si muško pa se ne razumeš u to. Ne razumem se u biopolimer. Imam, da, biopolimer u ustama i to je jedina, kao, nije ni operacija, nego... A šta je to biopolimer? Biopolimer je vrsta silikona, materijala, to je valjda tečno ulje, koliko sam i ja razumela sama. A hiluron je kiselina koje se razgrađuje vremenom, a biopolimer, razlika je u tome što on ostane i stopi se sa našim tkivom u ustama. I ostaje tu večno. Da, recimo, ako bih ja želela da izvadim biopolimer, procedura je takva da bi morala da se seku usta skroz i da se vadi i moje tkivo. Jer se to, valjda, stopilo. Sad nisam hirurg, ali slušala sam neke baš na TikToku. A kako ti ubacuju taj biopolimer? Tako, pre je to bilo, kad sam ja završila srednju, tad sam prvi put stavila i to je bilo tako što iz jednog uboda ubode ovako iglu do pola i onda prilikom vađenja igle ubrizgavaju taj biopolimer. Ko silikon, ono kad se prozor lepi. E, baš tako, da. Iz cuga. Jel boli to? Pa boli, prvi put kada se radi ne boli, zato što se prolazi iglom samo kroz tvoje tkivo. A svaka korekcija sledeća boli, zato što se već prethodno stvore neke grudvice i onda boli. E, se isplati to za malo punije usne? Pa, pravo ti kažem, ja se nikad nisam nešto pokajala, možda sada da mogu da vratim vreme, možda bih manje stavila, eto. Ček da imam. Ali mislim da ipak nisam preterala
kako devojke, koliko usta naprave, mislim da nisam pretrala, iskreno. Pa nemam pojma. Meni se ni ne vidi, može tako i prirodno možeš izgledati. Pa nisi me vidio pre, ja stvarno nisam imala gornju usnu i onda sam znala da ću kad tad uraditi. A to je jedina stvar što si uradila? Da, mislim dobro i obrve, ali to je to, nisam to radila, ne znam, jagodice, nos, bradu, ovu liniju što rade, ne kažem da ne bi volala, ali ne znam šta rade one japanske, ruske oči, kakve već, ne, mačije oči. Tako da ne bih imala hrabrosti da sednem kod nekog hirurga i da on da izađem kao Michael Jackson, to nikad sebe ne bi dozvolila. Znači, to bi moglo da bude vrlo dozirano da ja vidim da mi, i da kažem stop, a tako da me neko upropasti, to nikad sebe ne bi dozvolila. A šta je sa silikonima i tako dalje, da li bi to nekad uradila? Misliš u grudi da stavim? Pa da, u grudi ili one implantante. To sam htela kad sam bila mlađa, ali se jako plašim bolnice i svih tih nekih kao većih intervencija i onda sam odustala. Jer sam čula da je jako boli, tako da nemam hrabrosti za tako neke stvari. Kad si bila mala, šta si htela budeš kad porasteš? Šta sam htela budem kad porastem? Stewardesa sam htela da budem, a i htela sam da budem i policajac. Mislim, dva različita sveta potpuno. Ali na kraju sam više otišla ka tom turizmu, pa sam je upisala turizam i hotelijerstvo da studiram. Bila vodič i u Americi sam isto živala, radila tamo kad sam bila student, ali i za stewardese sam pokušavala, ali nisam na kraju prošla, sigurno s nekim razlogom, eto, tako da, mislim, htela sam, uvek mi je bilo zanimljivo neko zanimanje gde nisam od 9 do 5 u kancelariji. Možda tu nisam i istrajala u banci, eto. Da. Da, mogli bi dođeš ovde kod nas, mi smo ovde 9 do 9 i malo kasnije. Na terenu. A kaži mi, da li si ikad ulazila u sukobe s nekim tiktokerima? Pa sad ja tu jednu konkretno, ona mi je prva pala na pamet, neka, ne znam nije kako se zove, neću da je dajem ovaj na značaj uopšte, ona mene nešto isprozivala da ja volim dede, mislim, ono, i ja sam naravno njoj odgovorila i ona je posle mene blokirala, ali ulazila sam u sukobe, nije da nisam. Kako si odgovorila? Odgovorila sam joj videom i posle toga je ona mene blokirala. Rekla sam joj u smislu da ja nisam imala neko, sve zvuči kao neko opravdanje, ali tako ispada, ali ja ne volim kada me neko dira za nešto što nije istina, da mi kaže, ne znam, ti imaš, nešto je rekla da je meni neki dedica kupio torbicu, kakav dedica, kakva torbica, onda ne dam tako neke stvari da priča neko što znam da nije istina. Više me pogađa laž od istine, da je nešto istina, ja ću reći da to jeste tako i tako, nego da mi neko izmišlja nešto. A ljudi tebe gotive zato što si, zato što nikad ne uzvratiš, nego uzvratiš i još malo pecnem. Podebljaš. Da li si ti nju isprozivala zato što ti je ona rekla to za dedicu, pa si ti rekla je nije dedica, nego tap, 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 tap. A ta je baš nebitna, ali taj tip komentara kada, i to za 50 evra, više volim kroz neki taj sarkazam da odgovorim, mislim se ljudima to baš dopada, taj moj način, taj moj humor neki. Jer je prekično smešan. Da. A u koje si još sukobe ulazila? Ne znam, imala sam recimo jedan komentar da mogu da kažem da me baš nešto kao pogodilo, jeste bilo kada sam uspavala psa i da mi je neko dete napisalo da sam ga ubila. Eto, mi je već bilo strašno. I to je ono što sam ti rekla da su nam deca zla. A zla su jer roditelji su izgubili potpuno komunikaciju sa njima. Pa ne samo roditelji, škola, ceo sistem obrazovanja i psiholozi, pedagozi. Da li deca uopšte znaju šta je eutanazija, ubistvo iz milosrđa? Mislim, verujem da 90%... Jeste, ali mislim da 90% ne zna dece šta je eutanazija. I da će pre reći, napisalo mi je to dete, mislim da je baš bio komentar, znači ubila si psa. U momentu kada meni nije dobro, ja ne mogu da spavam noću, ja razmišljam, to je pas koji je proveo sa mnom pola mog života. I onda mi neko napiše takav komentar. E, tada sam se osetila kao da sam 15 godina mlađa i kada bi me takvi komentari pogađali. Tako da tada ulazim u te neke sukobe, recimo. Da li misliš da treba tući decu? Sad moram da pazim šta pričam, ali mislim da treba postaviti deci granice. Ali opet, to je, opet kažem, sve individualno i do osobe. Ako je neko labilan, on će u nekom periodu života popustiti. Meni su roditelji, mogu kažem, dozvoljavali sve, mama. Recimo, sa 16,5 godina sam ostala bez tate, ali nikada nisam posrnula niti zloupotrebila poverenje mamino, niti sam otišla nekim lošim putem, eto. Mislim da je sve do nas kao naše strukture ličnosti, eto.
A kažu mi da li postoje neke traume, mislim, ova koju si navela jeste definitivno trauma, ali ja ne mislim možda na taj period života, nego na neki možda još raniji. Da li imaš neke traume koje su te kasnije formirale kao ličnost ili oštetile ili ojačale ili tako nešto? Pa možda su me više ojačale neke loše situacije nego što su mi bile da su me, ne znam, uništile. Nisam ja taj tip čoveka. Ja ću gledati i da iz loših stvari koje su mi se desile da izvučem nešto dobro. Mm-hmm. Jer... Koje loše situacije, na primjer? Pa ne znam, neki odnosi sa ljudima, prosto trpite nešto u određenom periodu života, na primjer konkretno ta srednja škola. Mi se tada družimo s nekim ljudima zato što se tako desilo da moramo da budemo sa njima. Formirani smo kao grupa i prosto i fizički ste sa njima, ne znam, nekoliko sati dnevno i onda moramo s njima da se družimo. Onda kad završite fakultet, mislite da treba da se družite s ljudima iz srednje. Ne, ne morate, znači slobodni ste da nađete sebi novo društvo. Tako da u tom smislu možda sam se sklonila od nekih ljudi i shvatila sam šta mi ne odgovara. Bile su neke situacije sa nekim prijateljima gde prosto naučite kako da pređete neke stvari i da vam to ne odgovara više. A bi mogla da ispričaš kako si rešila neku od teških situacija, čisto onako radi primera mlađim gledocima? Pa ne znam, možda mi je to... To nije ni trauma, ali to je nešto što se desilo da nisam očekivala kada mi je tata umro. Sad, mnogo ljudi umiralo prošle godine od korone, verovatno i nečiji otac nekog tinejdžera, pa eto, možda ako će mu biti neki savet moj, prosto da šta god da se desi u životu, život ide dalje i da živimo zbog sebe, ne zbog drugih ljudi i da treba da nam bude fokus na budućnosti, znači da se ne osvrćemo na loše stvari, a da iz tih loših opet izvučemo nešto dobro. Da nastavimo dalje. Što stvarno mislim da ono što nas ne ubije, da nas ojača. Mislimo da nešto ne možemo i onda nam se desi i možemo. Da li sebe smatraš optimistom? Veoma. Ja stvarno mislim da sam baš optimista. Optimista sam, ali sam i realna. Neću da maštam previše, a da znam da neke stvari ne mogu da se desi. Da nema, što se kaže, da nema leba od toga. Pa to. Treba biti realan, ali ne treba biti negativan i postavljati sebi neke granice, a da možda možemo više. El postoje neki influenceri s kojima bi volela da te čačnu prvi pa da uđeš s njima u sukob? Pa ne bi, nešto me i ne čačkaju toliko. Više me ovi neki nebitni tamo čačkaju, pa ja nekad i ne pogledam klip. U kom smislu nebitni? Pa da nisu influenceri nebitni, sad zvučite loše, da nisu poznati, da ih ne prati velik broj ljudi. Da, loše zvuči nebitni, ali neki nepoznati, eto. Da, nebitni. pa mislim. Šalim se. A šta misliš o live-ovima i o, recimo, pisanju imena giftera po sebi ili o live mečevima sa Albancima? Videla sam da to rade i da je to sad neki trend. Ja sam malo operisana od TikToka što se tiče te strane. Možda sam live držala 3 puta, jer ko ima vremena da drži live-ove svako večer? To je ono što kažem, znači... jedno je da ti nešto bude hobi, a drugo je da ja žurim kući da upalim live. Znači ja nemam vremena da držim live jer ću, moj život je jedan, ja ću sedeti s mojim prijateljima, piću rakiju, ješću pečenje, znači to je život, nije život meč sa Albancima. Kakvi Albanci, kakav meč, kakav live. Pa oni to rade da bi zaradili novac od giftova. Pa meni je to strašno, džaba ti novac ako nemaš s kim da ga potrošiš posle. Pre ću sediti u parku i jesti pljeskavicu nego što ću zarađivati na taj način da se otuđim potpuno od realnih stvari, od prijatelja, od izlazaka. Apsolutno mi nisu privlačni ti live-ovi. Možda su to neke asocijalne osobe, pa njima taj način zarade baš i odgovara, verovatno. Ako imaju vremena da svako veče drže live. Ali mogu da se zarade baš ozbiljne svote tamo. Da li je tebi opravdano da, recimo, na račun sukoba na Kosovu između, jeli, Srba i Albanaca, da se nađe neki Albanac i da kao ljudi uplaćuju giftove za Srbiju, da Srbija pobedi Albaniju u meču? Meni je to apsolutno suludo. Bilo kakav sukob na nacionalnoj osnovi, pod brojem 1 u 21. veku, jer delim stvarno ljude na dobre i loše, ne na Albance i na Srbe, ali taj kome je fokus da zaradi na taj način, on će naravno videti priliku u svemu, pa tako i u tom konfliktu između Srba i Albanaca. Tako da je njemu to verovatno okej. Okay. Da li je to neki vid onda ratnog profiterstva? Pa jeste, sigurno. Apsolutno. Da li misliš da je okej to što su deci uzori
youtuberi, tiktokeri, influenceri generalno i to što svaki drugi klinac neće više da bude fudbaler, astronaut, naučnik, nego će da bude da se snima. Mislim da nije okej, okay, zato što se plasira se nešto što nije stvarno. Da se plasira samo lepo i to ne treba tako. Okej, okay, da bude uzor, ne znam, Lea Stanković koja pomaže kučićima, udomljava životinje, sa te strane da. Ali da, ne znam, da ne pominjem sada imena, ali ti neki ljudi koji gledaju na samo način da profitiraju, pa i kroz tu decu, kroz te lajvove, koji samo pričaju o novcu, to mi je onako baš degutantno. Mm-hmm. Da deca prate takve ljude, pogotovo na TikToku. A ja sad popričao malo o mračnoj strani TikToka, ovaj. Može. Jesi gledala Cojketa nekad? Možda? Jesam, da, da, da. Kako ti se dopada Cojket? Pa on je, složit ćemo se, drugačiji bio od ostalih. Njegov kontent je bio takav da je on samo napadao neke ljude. Ali mislim da je to ciljano radio da bi se izdvojio i on je dostigao neki broj pratilaca tamo na TikToku i mislim da su mu ugasili bili taj profil, ali mi je bio simpatičan, smešan sad. A ko je shvatio njega? Eto. A misliš na aljkavuše? Da. Mislim da ljudi su previše površno gledali na to. Ja kad sam ga videla, možda sam i ja isto tako razmišljala, onda posle sam ukapirala da dečko se na taj način sprda sa ljudima, da je to njegov stil, eto. A pre toga je on snimao, samo što tad nije prozivao nikoga, tad je pričao razno raznim devojkama kako bi im lizao stopala i tako dalje. Za to ne znam da je radio. Da li ti misliš da su ti razno razni seksualni fetiši koji su, ajmo, u najmanju ruku neobični, da su ti seksualni fetiši sad učestaliji, da ih ima mnogo, ili samo da se sada zbog društvenih mreža više vide? Mislim da se više vide, kao i to što smo pričali u vezi sa gejevima. Da je sada sve više vidljivo i da su sada neke stvari transparentne više, upravo zbog društvenih mreža. Mm-hmm. Da je svega toga i bilo pre, a samo se sada ima više kanala gde to može da se vidi. A da li si ti imala neke čudne poruke u DM od nekih raznoraznih ljudi? Imala sam, naravno. Mislim, na TikToku nekad ni ne stignem da čitam poruke, ali svakakvih je bilo poruka. Od toga da, ne znam, nude novac, od toga da, ne znam, svakakvih, baš svakakvih. Ne znam, kada mi je pas, kada sam uspavala kuće, ne znam, nudili su mi ljudi kućiće, baš svakakvih poruka imam. Da, dobro, to nije čudno, ali da li bi mogla da podeliš sa nama, sa gledacima neke smešne poruke, neke smešne upade u DM? Imala sam jednog, on mi je baš ostao upečatljiv, 2018. čovjek mi je napisao kilometarsku poruku, tad sam radila u Turskoj i živjela u Turskoj, bila vodič, i on je meni napisao da sam ja rođena, da rađam tursku decu, da sam... Ne, svašta nešto mi je napisao, eto on mi je ostao, čovjek je bukvalno mene analizirao da treba da rodim devojčicu, svašta mi je napisao, eto ima svakakvih ludaka na društvenim mrežama. Ali ne bih mogla sad setim neke konkretno kao situacije. Jel ti tražio iko ikad stopala? Jeste, sigurno da. Mislim, ja baš imam ružna stopala, tako da svakako ne bi dobio sliku. Šta viš o tome? To je nevjerovatna stvar, to je toliko popularno. To mi nikad nije bio jasan, taj fetiš. Mislim, uopšte ne razumijem. Stopalo kao stopalo mi je nebitan deo ljudskog tijela, eto, ne znam. Da. Sad lepo, ružno, ne obraćam pažnju. Pa nebitan ti je samog sediš. Da, ali nikada nekoga ne bih gledala u stopala, mislim, ne znam. Da. To mi je baš onako, ne mogu da razumijem uopšte te ljude kojima je fetiš, na primjer, stopalo. Pa da, možda neko voli skijanje. Dobro, nebitno. A kaži mi, da li misliš da svako treba da ima pravo na svoje neke te fetiše ili to treba malo se kontroliše? Mislim da svako treba da ima pravo, ali između četiri zida. Ne da nekog me tamo random na Instagramu šaljemo poruku da slika, ne znam, neki organ ili nešto, da mu pošaljem, mislim. Jel ti stižu slike organa u DM? Da, stižu, pa verujem da svako, 90% devojaka dobija takve poruke. Mhm. A zašto to ljudi rade? To se ja pitam, uvek pokušavam da uđem u taj mozak sa druge strane, koje, šta ta osoba misli kada ja vidim tu sliku, da ću ja njemu da odgovorim, super, daj da se vidimo. Mislim, ne razumem
kakvu povratnu reakciju očekuje ta osoba koja pošalje sliku svog polnog organa. A da li nekoga, pošto znamo da voliš da odgovoriš i ne možeš da se suzdržiš ponekad da ne odgovoriš, da li ti ljudima nekad, da li se desi da ih samo ne blokiraš, nego im odgovoriš? Pa desi se većini da tako bude, ali onda posle oni mene blokiraju ili obrišu komentar. Kako njima odgovaraš? Pa odgovorim onako isto sarkastično kao i ostalima, prosto bukvalno ne umem drugačije. Ne sjećam se da li sam jednom nekome onako mrtva ozbiljno odgovorila na komentar. A kako to deluje? Meni se samo tako, bukvalno ti neki hejt komentari budu meni materijal za novi viralni klip na TikToku, eto, tako ispada na kraju. A ne samo ti komentari na TikToku, nego to kad ti ljudi upadaju u DM sa razno raznim ponudama, slikama itd. Jel njima odgovoriš? Ne, većini ne odgovaram, zato što nemam vremena i onda, pogotovo na TikToku, stvarno ni ne stignem. Većinu poruka gledam samo na Instagramu, tu mi je kao fokus na porukama, ali ne odgovaram. Ne volim da gubim vreme na takve osobe. Da. Ako je neka pohvala, ako je neka pozitivna kritika, tu sam da se zahvalim i da odgovorim, a ovako na neke takve stvari ne odgovaram. A da li ti smeta ponekad i da li je prisutno licemerje na TikToku? Da tebe neko napada da radi gore stvari od tebe, ili da neko nekog drugog napada radi gore stvari, ili da neko promoviše određene vrednosti a ne poštuju ih uopšte? Pa jeste, mislim da ima dosta licemerja i da konkretno sam imala neku devojku, nju sam baš eto blokirala, ona meni nešto kroz neke komentare me podržavala i onda sam posle videla da je nekoj devojci koja se raspravljala sa mnom ostavila neki prelepi komentar i onda sam ukapila da zapravo ta osoba vrlo licemerna, znači ako podržava nekoga ko mene ne voli. Tako da mislim da ima dosta licemerja. Da, a dobro, taj slučaj konkretan, šta ima veze ako ja ili neko voli dve osobe i one se posveđaju, što mora se opredeljati? Mislim da je licemerno da ne može mene jedna osoba da proziva, a da ova druga prosto mi ne ide jedno uz drugo. A da li od prijatelja tražiš striktnu lojalnost? Tražim, ali nisam posesivna. Tražim lojalnost, ali moj neprijatelj, tvoj neprijatelj, eto, tako. Da, jel izlaziš i kakve izlaske voliš? Pa sad, kako sam starija, nisam za neke ludilo izlaske, više volim, ne znam, kafanu, da je neka muzika, restoran, da se sedi, pije, jede i taj tip izlazaka najviše volim. Ne nešto usiljeno da ja odem na splav, splavovi su mi apsolutno sada neprivlačni. Mogu jednomesečno da odem na splav, kad me neko pozove i kad baš moram, eto. A da li, ko sad trenutno izlazi na splavove? Pa mislim, verovatno mlađa generacija, ne znam, otišao sam na freestyler, baš neprepoznatljiv splav u odnosu na ono što je bio pre nekoliko godina. Mislim, što je i normalno, meni je tada freestyler pre nekoliko godina bio zanimljiv, sada recimo nije. Da li ima maloletnih devojaka na splavovima? Ima sigurno, pa znam, ja prva sam izlazila kad sam bila maloletna, tako da sigurno da ima, da. Da li misliš da je to okej? Pa mislim da jeste okej, to je ono što sam rekla, treba detetu pustiti sve, ali da opet dete, to jeste dete do 18. godine, treba da ima neke svoje granice, da zna dokle može da ide, eto. I ne vidim ništa loše u tome da neko izađe. A moramo prokomentarisati, naravno, to sam zaboravio, Vanju i Biksi, Aha, deseti ali. Kako se tebi dopada taj trend i da li bi mogla pošto vam je negde, ja mislim da vam je sličan humor ponekad u nekim situacijama. Meni su one simpatične, stvarno, i naravno da su ljudi onako reagovali i da mi je ceo For You u vezi sa njihovim tim klipom. Mislim da je bilo zaočekivati da će uperiti prstom u njih i da će ih hejtovati zbog toga. Činjenica je da možda nisu bile zaista 100% mislile ono što su govorile, deseti, ali više, mislim da je to više bio neki sarkazam i neka sprdnja nego što je to bilo ozbiljno, eto, moje mišljenje. Sad, ali većina ljudi neće to shvatiti tako. A što misliš o tome što trendovi sve brže i brže prolaze na TikToku? Čak se ne sećamo, ja ne znam, baš sam razmišljao kojih trendova mogu da se setim od prošle godine. Jako mi sećam se Maneskina, sećam se Probably Fuck je bilo ove godine.
Znaš, ne mogu se setim više, a ceo ti for you page bude po nekoliko dana u tom. Da, to traje, evo sad ja tako ne mogu da se setim određenih klipova, ali mislim da, bukvalno, ne znam na osnovu čega planu neki klipovi i ti trendovi, a to. Možda neki influenceri koji imaju mnogo više pratilaca, možda oni pokrenu te trendove, eto, kod nas. Naprimjer, to 10 je, ali, eto, to je sad viralno. Da, ba zato što su ljudi krenuli, ono, ljudi se dele na dve grupe tu, ovaj, na ljude koji su krenuli da ih stičuju i da pričaju kao, e, vi ste ovakve, vi ste onakve, i druga grupa ljudi koji su provalili da je baš vrhunska igrica, ono, da. Deseti ali, pa ono... Ja sam apsolutno uvek više za igricu i za tu neku pozitivnu stranu nego što bih nekoga osuđivala što neko nešto misli ili kaže. Da. Mislim da su više bile neozbiljne u tom klipu nego što je to imalo nešto ciljano da nekoga uvredi ili ne znam. Koliko vremena dnevno provodiš na mrežama? Pa provodim vremena na TikToku, ali nisam zaluđena kao prošle godine kad nekako se i dođe do nekog zasićenja sa tim TikTokom, da nekad ne čitam komentare, ne gledam ko me zapratio. Recimo, kada imam vremena uveče, tad uđem pa čitam komentare, možda najviše vremena provodim na to, pred spavanje, recimo, na TikToku. Šta za ženu znači 30. rođendan? Pa prvo ti kažem, ništa specijalno sad, kao neko novo punoletstvo, eto, kako bih objasnila, ali punoletstvo gde stvarno postajem zrela i to što sam rekla da sam izvršila i selekciju prijatelja i da gledam da mi u životu bude lepo, eto. I onda 30 je jednako zrelost, eto, to bih tako, to je taj značaj, recimo. Evo, krene da te bude frka, kao, e, ja sad krećem da polako, ono, starim. Ne, ja sam baš rekla, ali stvarno tako i mislim, ne sad kao ja imam 30, pa ja sad nešto, nego stvarno mislim da se ja psihički mnogo bolje osjećam, nego baš o tom uzrastu što smo pričali kad sam imala 18-19 godina, kad ne znam ko sam, šta sam, ne zarađujem, uopšte neka neizvesnost u vezi sa budućnošću i sa životom, eto. E, ti brzo prošlo? Pa jeste mi brzo prošlo. Nekad mi je i nestvarno kao da toliko godina imam. Mm. Da, baš je brzo prošlo. Jako. Mm. Da li se sjećaš, ono, meni se desilo, na primjer, na TikToku, na meču, da prenosili smo aj neki dečko, ovaj, futbolsku neku utakmicu, ja mu kažem, evociram kao, pa znaš, sjećaš te 2006, ono, Zidane, kad je nabao Materazzija. Pa kako se sjeća, ja sam imao 2 godine tad. Ja da, znači 2008, da. Nije, tako 2004. Da, ja, bi... ako imao, da, 2 godine. Ja, kao brate. Da, to je da. Meni... Kad pogledam ko sada, da, sada je punoletna koja generacija? 2004. Eto, to mi je nestvarno da je prošlo, da, 18 godina tad. Baš mi je to... Ne znam, da, a opet, stvarno mi je ceo taj period, što kaže, baš mi je proletao, jer pre 10 godina, ne znam, sam završila srednju školu. Uh-huh. Baš leti vreme, stvarno. Uh-huh. Pogotovo od tog perioda. A kaži mi, si primetila da fizički te smaraju neke stvari koje te nisu smarale pre, ono da ne možda izađeš 3 dana za redom? Da. Ako stvarno to i mislim. Nekako mislim da je stvarno došlo do zasićenja i neću pošto... Uhvatila sam sebe par puta da forsiram sebe da izađem da bih izašla i onda se pitam bolje da... Nekad mi je kvalitetnije da sedim kod kuće sa 2-3 prijateljice, da imamo trač partiju, psihoterapiju našu, nego da izađem na neki splav da me neko vidi, da tamo ne čujem ništa, da ne mogu da pričam ni sa kim i da eto, izađem da bi bila viđena ili kao da bi se rekao da sam izašla i da sam, ne znam, okačila story na Instagram, nisam taj tip uopšte. Znači ti voliš sve što vole mladi do 10 uveče, onda ti se spava. Pa ne mora da je, do ponoći je meni idealno, eto, do ponoći i to je to. E, šta miš o ovom trendu, mislim da je Ukiku to pokrenula. A i da nije pokrenula, uvijek je ona ima najviše pregleda šta god da se desi, ovaj, zato što ona realno trenutno možda, ne mogu sad to da znam tačno da analiziram, ali ovaj, o trendu da se žene u posljednje vreme lože na mlađe muškarce. Pa ja, evo, ja sam u tom trendu, ja bi se pre uvek ložila na mlađeg muškarca nego na starijeg. Zašto? Možda previše gledam tu neku estetiku i fizički izgled, pa su mi mlađi muškarci fizički privlačniji od starijih. Eto. Mm-hmm. Ne umem da objasnim da... Uvek bih se pre odlučio i mislim da je to skroz okej, okay, ta razlika između godina. I ta razlika suprotna, znači da muškarac bude mlađi od žene. Koji je najmlađi muškarac kojim si bila ikad? 90...
osmo. Znači, 6 godina. Pa i čim si rekla malo. 90, ja sam ju... Da, 98. Dobras. Ali sa dvojkom nisam dirala ništa. Da. A šta biš o tim razlika, koja ti je kao maksimalna razlika u godinama? Mislim da to nije ni u godinama, to je više u nekoj zrelosti ličnosti. Neko može da ima 40 godina, a da je sa mozgom kao da ima 20. Tako da ne postoje neke granice sad kao u ciframa, eto. A ti je okej da li kod 40 i kusur godina bude s devojkom 20? Ta, možda mi nije okej, ali ako je taj lik mlađi, a ta devojka starija, onda je možda i okej, ali nije mi okej, jer to su potpuno dva različita životna doba. Kako te osobe mogu da nađu bilo kakvu konekciju? Opet, ne osuđujem nikoga, pa ni njih, ali mislim da ne mogu da imaju neku baš konekciju njih dvoje u tom periodu života. Ja bi otišla nekad na drag show. Šta je to? Pa ono kad se oni muškarci preobuku u žene i onda imaju te neke kao performanse, a našminkaju se onako skroz kosica i to. Pa otišla bih da vidim, meni je zanimljivo sve što je drugačije. Eto, otišla bih da vidim jedno možda. Koje je najlepše mesto na kom si ikad bila? Najlepše mesto? New York. To mi je najlepši grad i mislim da će zauvek i ostati. Eto, zašto? Zato što je poseban, zato što je Amerika, a opet i Evropa, ne umem da objasnim, znači i Meksiko i sve, znači tamo ima svega, apsolutno, od glamura do pacova, do narkomana i svega, znači baš nekako grad specifičan. Koliko si dugo živjela u Njujorku? Nisam živjela, to sam bila turistička, ali sam živjela u Americi, u Južnoj Karolini i u Baltimoru. Da, pa dobro, Baltimor je isto, ono... Tu sam imala loše iskustvo. Istočna Balta. Da. Kakva si iskustva imala u Baltimoru? Pa, rasizam je bio dosta prisutan, ali ne sa moje strane, jer ja sam svesna da idem u Ameriku gde ima afroamerikanaca, da se ne izrazim loše, ali... Čekaj, izvini, pričamo o Baltimore, Marylandu. Da. Recimo, tamo prosto mislim da bodeš oči samo ako si belac, ne možeš da uradiš ništa, gledat će te popreko na ulici, gde sam imala baš neprijatne situacije. Ja sam bila tad student, baš mlada, ne znam, meni čovek, dečko iz kola prišao kod nekog tržnog centra i pitao me šta tražiš ovde, ti si iz Evrope, ti si belac, vi ne volite nas, i ne mogu da kažem da se nisam uplašila, jer prosto ničim izazvan čovek me napade. Pa dobro, Baltimore je poznat kao srpski grad. Da, i samo se čuju i sirene i sve, to baš loš grad, eto. A dobro, koje si godine bila? Tad sam imala 23, recimo. Oj, pa to je. Da, tad me je potrebno. Da li ti smeta kad te neko zezna zbog godina? Pa ne smeta mi, zato što će i ta osoba jednog dana imati moje godine. Niti sebe smatram da imam sad, ne znam, nija 60 godina. Kad budem imala 60 godina, ja ću voleti što imam 60 godina. Smatram da je sve, ali opet kažem, stvarno nikad se ne bi vratila u neki period unazad. Kao da imam 20 ili 18, nikad, eto. Kako će ti izgledati život kako budeš matora, što miš? Visit ću na TikToku i držat ću live kao nepokretna bakica, ne. Kako će mi, pa volela bih, ne znam, da dočekam penziju i volela bih da provodim vreme, da imam, tada ću imati verovatno više vremena, volela bih, ne znam, da imam 2-3 kućeta, eto, to mi sad pade na pamet, recimo. Imaću vremena da se posvetim možda nekoj životinji ili da šetam, da se družim, eto. Nadam se da neću snimati za TikTok, ne znam, vidjet ćemo. Da, plašiš li se ovog drugog puberteta malo? Ne plašim se zato što sam proživjela pravi pubertet i onda ne može neki drugi sad da me strefi, eto. Kažu žene da ovaj drugi, ono... Pa, ne plašim se. Hormonalno još jači kao da je drugačiji. Pa to ne znam dok me možda ne dočeka, ali ne mogu da kažem da se ne plašim se ničega. Ako nešto treba da se desi, desit će se, mislim. Ne mogu da imam nekog utjecaja, niti da strahujem od nečega, pa kao da se plašim, to ne. Da li veruješ u neku vrstu magije, horoskop i tako dalje? Verujem u horoskop, ali možda više... da volim da čujem nego što stvarno verujem ili da mi to bude neka zvezda vodilja u životu da mene neko savjetuje, to ne, znači mogu samo da čujem, to mi je zanimljivo i sigurno ima neke veze, nešto, numerologija, astrologija i to, ali ne vodim se time u životu, eto. Da bi platila pare astrologu da ti uradi natalnu kartu?
Platila bih, da. I ja sam išla kod numerologa i kod astrologa, ali čisto sam išla da uporedim im šta jedan kaže i šta drugi kaže, ali opet kažem, ne verujem sledeće. I šta su ti rekli? Šta su ti predvideli za budućnost? Da vidimo da li su bili u pravu do sledećeg puta. Ova poslednja ovaj, devojka, žena kod koje sam išla, ona mi je rekla, prošle godine to bilo, za sad stvarno će zvučati nestvarno, rekla mi je da ću početi da zarađujem od društvenih mreža i da ću da sam govornik i da ljudi me vole da me slušaju i ostalo. Ja sam onako, nisam to uopšte povezivala tada sa TikTokom i nakon toga su naglo meni porasli pratioci ovaj na TikToku i možda je pogodila ta žena, eto. Jel zarađuješ išta od društvenih mreža? Pa zarađujem, ali to je neki sporedan novac, mi nije to nešto od čega može da se živi, mislim da svako bih vas, svako bi, neko bi slagao da zarađuje ne znam nijakoje cifre, ja iskreno ne. Možda youtuberi sigurno više zarađuju zbog monetizacije i svega, na TikToku toga nema, tako da vi možete zaraditi tako što vas neki sponsor kontaktira, pošalje mail ili na Instagramu piše i to je to. A ovaj, jel ti praktično, jel ti mislim, jel to neki novac koji može da ti pomogne, koji može da utiče ili onako neki... Nije stvar ni u količini novca, koliko je stvar u tome da možete da zaradite pored primarnog posla, eto. Od nečega što volite, jer ja kažem TikTok smatram hobijem, ne nekim zanimanjem, profesijom ili... Više ti je merak da si uzela para od nečeg što ti je zezanje. Eto, da. Praktično ne smatram to nekom obaveznom niti nekim dodatnim poslom. Više mi je to kao hobi od kog može da se zaradi. Jel imaš neke ambicije da budeš ono među jačim influencerima, da budeš na onim listama i tako dalje? Jo, ja baš mislim da ja to nemam. Verovatno da imam, sigurno bi sada imala mnogo više i klipova i pratilaca i svega, ali mislim se ne opterećujem time da nije mi to cilj, brojke ili ne vidim uopšte u tome neko zadovoljstvo. Da ništa mi ne bi značilo da me prati sad pola miliona ili 200.000, nemam neku razliku, ne znam. Koji misliš da je najveći društveni problem trenutno, ne samo u Srbiji, nego globalno? Zato što ljudi previše gledaju sebe. Mislim da je to. Ne razmišljaju uopšte o svojim postupcima, da li mogu da povrede drugi i na koji način utiču na druge osobe. Mislim da je to suština svih problema, ta neka sebičnost i sujeta možda, ta sebičnost koja je povezana sa sujetom, da komši crkne krava i ostalo. Mislim, toga uvek bilo, a mislim da je sada možda još više i zbog finansijskog stanja, pogotovo, ne znam, u Srbiji ili na Balkanu. Da li veruješ u apokalipsu, uz ono smak sveta? Nije da ne verujem, ali... smatram da ja to neću doživeti. Možda se desi jednog dana. Eto. Ne deluju ti ova vremena ko poslednja? Ne. Iskreno ne. Mislim da ćemo mi još da guramo. Viš da može gore? Još jedno 100-200 godinice, pa onda posle. Pa ja su predviđali za 2012. pa ništa. Eto. Eto, toliko je umrlo. Preživjeli smo, da. Da, eto, vidiš, nisu pogodili. Nisu pogodili, možda pogode odlažu uvek. Nek proživim 60-70, pa onda može apokalipsa. Da mi ne bude žao. A kaži mi, mislim, kad pričam o tim tvojim, jeli, aspiracijama, tim tvojim ambicijama za dalje, da li postoji neko na koga se ugledaš? Da li si ikad imala nekog uzora, ne samo profesionalno, nego i ovako u životu? Pa, mislim da nisam imala, evo iskreno sad, ne bih znala sad neku osobu da ti kažem, on mi je uzor. Volim recimo, ne znam, neke žene sa stavom. Eto, sad, ako treba neko konkretno da navedem, naprimjer recimo Jelena Karleuša mi je super, apsolutno, zato što ili je voli ili je ne vole, kaže svoje mišljenje, to je tako. I ja to poštujem i donekle sam, ako kao sebe bih poredila sa nekim, što se tiče stava, eto, to bi bila ona, eto. Ne mogu da kažem da mi je bila uzor, jer smo potpuno različite, ona se bavi jednim životom, ja drugim, ali što se tiče kao karakternih osobina, recimo, da mi je u tom smislu uzor. Da možeš u Srbiji reći ono što misliš, eto. A da li misliš da neki ljudi govore stvari, evo, opet se vraćamo na Tate-a, pošto za njega to govore stvarno svi. Da neki ljudi govore stvari koje ne misle, samo da bi izazvali kontroverze, a neki, možemo to da posmatramo i kroz perspektivu Bixi i
Vavane da, ovaj, da su one možda to radile namerno da govore stvari, da ljudi govore stvari koje ne misle samo da bi izazvali šok. Mislim da ima i toga sigurno. Ako neko, ako nečije iskreno mišljenje ne može da izazove neku reakciju, onda pokuša sa te druge strane da se tako ponaša. Mhm. A da li bi ti to ikad mogla da radiš? Ne bih, jer mislim da bi se pogubila u tome. Ja težim da budem ono što jesam. Ne mogu da se foliram ni u životu, ni na društvenim mrežama, ni nigde, eto. Jel se sećaš Kobaja Grande i smešnih klipova sa YouTube-a? Kojih smešnih klipova? A, tipa svečanski trenutak jer ova stranka se rodila Sećam se i tih perioda iz... sa YouTube-a, kad je to bilo pre možda... Da, bio onaj sajt, kažem, za Kobaja Grande pre YouTube-a. Da, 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 bilo je i onaj drugi još. Ne znam, ja sam bio baš klinac. Da, sećam se i toga i zaboravila sam, na V je bio Vukajlija. Vukajlija. Da, mislim da je to bilo. Da, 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 na... tamo su bili mimovi kao... Da, sećam se i na YouTube-u isto tih nekih. Koji ti je omiljen i smešan klip? Sad iz tog perioda. Mhm. Pa ne, onaj lik gde priča o onoj izuzetnoj vožnji, on mi je, što je izlupao par automobila i što je žurio, on mi je i dalje... Što je bio na izuzetnom putu. Da, on mi je omiljeni lik, eto, od tih. Ali on je iskren, eto, nije se polirao, napravio je viralan klip. Malo je naglo je zakočio. Da. Kaži mi, da li pratiš politiku uopšte, globalnu i domaću? Iskreno, potpuno sam apolitična, smatram... da to nema uticaja na mene kao osobu i onda se ni ne uplićem nikad ni u takve rasprave i... ali mogu da ti kažem neko mišljenje ako mi pitaš konkretno, imaću odgovor, ali ovako da se nešto zanimam za politiku, nisu to moje teme. Da, imamo lepših tema, realno. Da. Mogu bi da te pitam i konkretno, ali realno imamo lepših pitanja. Baš sam apolitična, eto. Da, ali evo, kad smo već kod politike, mogu i to da te pitam, koliko ti je sopstvena nacionalnost bitna, da li si patriota, da li, koliko ti je bitna, ono, srpska kultura, istorija, tradicija? Ja sam patriota i volim što sam iz Srbije. I nikada se ne bih stidala što sam iz Srbije, ako u Americi, naravno, jedan kaže mi sam iz Srbije, oni me pitaju da li je uvek hladno, misle da pričam o Sibiru, naravno. Ali, nisam neki, ne znam, nijakakav nacionalista, ali sam pravoslavac, Srpkinja, Beograđanka i to je to. Ma nisi, mislim, Beograđanka je zgrada. Kako? Beograđanka je zgrada, realno. Da, da. Da li bi voljela prostitucija bude legalna, ono, da li si za legalizaciju prostitucije? Pa možda bi bilo lakše tim ženicama da... I onda bi, da li bi onda morali da plaćaju porez, mene to zanima. Pa da, smanjilo bi, sigurno bi ih, ono... Pa eto, doprinilo bi i budžetu i sve, eto... Znaš kako kažu, nema goreg makroa od države. Pa toga svega ima, ali to ne rade na crno, praktično. Nema poreza, tako, lepo račun za uslugu i to je to. Mhm. Legalizovati, apsolutno. Mislim. Marihuana? Protiv toga sam ja, to, ako mogu sada kažem, kad već imam priliku, ako mogu po nečemu da budem uzor toj deci na TikToku, to je što mogu da kažem da nikad nisam probala ni travu, ni cigaru, ni kokain, ni jednu vrstu droge. Eto, i to sam baš ponosna, eto, na sebe. Mnogi ljudi kažu da je alkohol kao lošija droga od marihuane, to jest, zato što je definitivno, mislim, adiktivnija, a i zato što tera ljude da se ponašaju mnogo gore nego što se ponašaju kad su pod uticajem THC-a, marihuane. Pa, u suštini, kada ima čovek meru, onda ne može da se ponaša, ne znam nija kako, pod uticajem alkohola od jedne čaše, ne može da ne bude ništa, mislim. O, kao što kažu, don't drink and drive, better smoke and fly. Pa, mislim. Kakva ne si... osuđujem opet, ali mene privlače takve stvari. Kakva si po pitanju smrtne kazne? Da li bi uvela smrtnu kaznu? Nisam za smrtnu kaznu, jer baš taj kanal što sam gledala, Investigation Discovery, to mi je omiljeni, tu je bilo dosta slučajeva gde ljudi ubiju celu porodicu i svašta se nešto dešava i smatram da je veća kazna tom zatvoreniku, ne smrtna presuda, već da odleži tih 40 godina u razmišljanju i da se svaki dan priseća na to nešto što je uradio, jer njemu već apsolutno život nije život sa takvim ograničenjima i kretanja i bilo čega, eto. Mislim da se njemu život automatski gasi nakon presude. Šta misliš o tome što je, na primer, Lazar Filipović, ovaj TikToker, pričao
o mentalnom zdravlju i o mentalnim problemima, ovaj, šta misliš o toj stigmatizaciji problema s mentalnim zdravljem u Srbiji? I da li pratiš njeg Lazarov rad? Apsolutno ga podržavam i mislim da je vrlo bitno pričati o mentalnom zdravlju, jer mislim da su ljudi, ne idu kod psihijatra koliko bi trebalo. Meni je jednom jedan lekar rekao, kad sam se ja žalila na neke ljude, ta doktorka je meni rekla da ima mnogo nelečenog naroda, i ja to mislim, a to možemo da vidimo kroz odraz frustracije u saobraćaju, u pošti, u prodavnici, kako se ljudi ponašaju, zato što nisu išli možda na psihoterapije, možda ne piju lekove, i zato se svašta i dešava. A da li je to i za očekivati s obzirom na životni standard? Pa jeste, ali vi možete odati i državno kod psihijatra da zakažete, mislim. Šta misliš o radu Nikse Zizua? Pa da, on je naš taj što proziva žene i ostalo. Mislim da je to više ispolirano, da to plasira, a da ne misli. Iskreno to mislim. Ne delo mi kao iskren čovek uopšte, eto. To je moje mišljenje. Baš je pravi ženomrzac nekako. Previše forsira tu stranu te priče. A sad je, recimo, za ove mlađe generacije sasvim normalno pitanje koji ti je omiljeni youtuber. Mene kad neko, a verovatno i tebe, kad neko pita koji ti je omiljen youtuber, ti si u fazonu... Mene je Gasto, to on više nije youtuber, ali tad mi je on bio zanimljiv, ne znam. Da, si gledala Gasto za kada je počinjeno? Pa da, ono, sa Marijom, kada je to bilo pre 200 godina, kada je živao u Parizu i to, eto, on mi je tad bio zanimljiv, eto. How to kiss devojka i nustavi prezik. Da, eto, on je bio nekako smešan, eto. Među prvim youtuberima našim, posle nisam ni pratila, pogotovo ove mlađe generacije, bukvalno ne bi znala nikoga od njih. Čak mogu da kažem da mi nije bilo ni jasno zašto su neki ljudi toliko postali popularni na YouTube-u. Šta misliš o Baki Prasetu? Meni je on skroz okej, zanimljiv mi je, mislim. Ono sad što su ga napadali u vezi sa Kikom, mislim da je baš bilo nepravedno, ali sigurno mu nije bilo lako da ta količina ljudi napada njega, mislim, bez razloga, verovatno. Ali imam neko lepo mišljenje, mislim da mi je okej skroz. A Muđa? On mi nešto nije, mislim da on više deci bio privlačan, nego nekim generacijama starijim. Onda smešan mi je kad gledam one klipove sa porodicom. A da li misliš da je stvarno problem kod dece da te društvene mreže i telefoni generalno mogu izazvati zavisnost i deformaciju? Ono, na primer, svi smo počeli da imamo ovde žuljeve i ovaj... Da, na malom prstu. Jel imaš žulj na malom prstu? Mislim da imam, da, verovatno. Da, i počeli su da nam se deformišu mali prst i desne ruke. Pa mislim da nam se pre svega deformišu mozgovi, nažalost, i da to što sam pričala, da postaju ljudi i deca asocijalni, da se ne druže i da su samo u tom nekom digitalnom svetu, da se druže online. Meni je to najgore od svega toga. Uživo, uživaj. Pa da, ali stvarno sam za to uvek. Koju muziku slušaš kad smo kod toga? Ja slušam sve, od najgorih narodnjaka do, mogu i stranu muziku, ali sad da mi celo večer ide strana muzika, to ne mogu stvarno. Može 15 minuta i posle domaće. Eto, narodnjaci, zabavnjaci, šta god. A šta od domaće te najviše loži? Pa ne znam, slušam ove nove, nemam pojma. Nući, ovaj sad, ne znam, Nući, Heni, ova Marina, ne znam, Rasta. Ali to slušaš da bi se osjećala mlađe ili zato što ti se stvarno sviđa? Ne, pa svidi mi se pesma, uđe mi u glavu i ja prebacim, slušam u kolima i to je to. Je bi otišla nekada Nućijev koncert ili Vojvodina? Otišla sam na nastup Nućijev prošle godine. Kako ti je bilo na Nućijevom koncertu? Bilo mi je top, jes da je pevao 15 minuta Nući, izvini, ali bilo mi je super, stvarno. Bilo je mlađih, naravno, ali... Gdje si bila najstarija na koncertu? Pa tako, bilo je još starijih, mislim, mešovito tamo. Da, ovo je što naplatio WC i gazda. Da, da, i obezbeđenje. Okej, kad bi bila životinja, koja bi životinja bila? Koja bi voljela da bude životinja? Vuk. Što vuk? Pa da me se plaše. Aha, jel imaš, jesi defanzivna nekad tako da, ono, kad upoznaš nekog novca u fazonu, da odmah, ono, gledaš ovako sitno, pa nisam defanzivna, ali ako mi se neko ne svidi, ne mogu da se družim sa nekim na silu, eto. Da produbujem kontakt sa nekim ako mi neko ne prija kao osoba, eto. Možemo da ostanemo na tom površnom nivou, eto. Koju bi super moć voljela najviše da imaš? Da sam nevidljiva, recimo.
I kako onda kad bismo pravili intervju, onda bi šolja sama se pila i te vore. To... Ne, volila bih, na primjer, da, recimo da sam nevidljiva u smislu da mogu da se pojavim ovaj, između nekih osoba i da čujem šta pričaju, šta misle stvarno. Da možda stojiš ispred televizora, a ti niko ne viče. Da, eto, to. Vrhunski. A kaži mi, šta miš o ovom body positivity pokretu? Pošto opet moram, mislim, cijelo ovo intervju tako me zavozalo šta da radim, nisam ja kriv. Pošto Andrew Tate i svi današnji takvi influenceri su u fazonu da body positivity pokret je ono bez veze i da su ljudi krivi zašto su gojazni i da ne treba to da normalizujemo i da su to samo izgovori za ono, za loše ponašanje. Čekaj, samo mi pojasni, on je rekao da su ljudi krivi zato što su gojazni, je li tako? Da, taj, znaš što je body positivity pokret? Ne. Pa, to znači da ne treba nametati da recimo ako se ne, ako neko lepo građen, ako trenira i tako dalje, da on ne treba da eksponira svoje telo jer onda kompleksira ljude, kao nameće prevelike standarde lepote gojaznim ljudima. I da treba da normalizujemo da su ljudi ono gojazni, to je u Americi naravno kao i sve ostalo nastalo, ta priča. Ja to podržavam, da kao što sam rekla možemo da budemo i debeli i mršavi, da je to stvar izbora, sad debljina ima veze opet sa zdravljem, ali apsolutno nisam za to da budemo robovi svog života, ja to apsolutno ne mogu i nikada se ne bih odricala nekih stvari, mislim. Mhm. Bolje da budem debela, a srećna. Mislim, uvek ću pre to odabrati, iskreno. Da li bi... Nego da gladujem da bi se ja nekom drugom dopala. Znači, meni je dovoljno da se ja sviđam samoj sebi i to je to. Možda u tom periodu srednje škole sam imala kao neki cilj da budem, ne znam, ja da imam tu i tu kilažu. Sada se apsolutno ne opterećujem tom nekom estetikom, više sam fokusirana na druge stvari. Uh-huh. A kaži mi, treba biti opterećen tima, ono, da budeš privlačan ili privlačna nekome. I to je sve individualno. Nekome sam ja lepa, nekome nisam. I neko je meni lep, neko nije. Ali smatram da prvo što treba da se desi jeste da se sviđamo sami sebi. Kad se pogledamo u ogledalo, da budemo zadovoljni nama, kompletno, kao ličnošću. Ne samo fizički, već i psihički. I onda tu i dolazi i do samopouzdanja i privlačenja neke slične osobe. Mm-hmm. Znači, nisam za površne odnose i da se gleda samo fizički izgled. Mhm. A da li je, koliko vam bitan, ono, da li bi ti bila sa likom koji je, ono, overweight, to jest debo? Pa ne bi, ja, kažem, ne volim površne odnose, a ja jesam površna, što se tiče izbora muškaraca, jesam, da ja prvo što primetim, nažalost, jeste taj fizički izgled, ali i ne bi bila sa takvim likom, evo, sad najiskrenije govorim. Kontradiktorna sam, ja bih volela, kažem, da mogu da dam priliku nekom buci da mi izvede na ćevape, ali ja ću pre da se odlučim za nekog sa trbušnjacima, nažalost. Mm-hmm. I većina možda devojaka tako, a da je taj sa trbušnjacima praznoglavac klasičan. Mm-hmm. Znači, realno, objektivno, ako imamo ovako jednu skalu, evo, sad ću ti nacrtam. Znači, imamo ovde keca, a ovde je 10, ovako, evo, ovako izgleda ta skala. I kec sad izgleda, bitan mi je samo fizički izgled. Ovaj, a 10 je, apsolutno mi je nebitan fizički izgled, bitno mi je sve ostalo. A gde ti sebe vidiš na ovoj skali? Na dvojici. Malo sam odmakla ka tome da mi nije bitan fizički izgled. Znači, dvojka čista. Ali to, volela bih da mogu da promenim, ali ja sam, bitno je da sam postala toga svesna. Eto, već sam otišla korak napred, tako da zato sam rekla na dvojici. I dalje gledam samo to, ali znam da ne treba tako. A što sam ja sad upisao ovde? Pa ti si pitao. Znači, dvojka. To je realno. Dvojka čista. A da li misliš da je to kao samo tvoj stav ili misliš da većina žena ima takav isti stav? Baš mislim da nema, ovaj, jer neke devojke su možda zrelije od mene, pa umeju da vide nešto drugo u nekom dečku, a da to nije izgled. Da su možda neke osobe mnogo kvalitetnije, a da fizički ne izgledaju lepo. Uh-huh. Da su sigurno mnogo kvalitetnije od nekih na izgled lepih muškaraca, praznih.
Da, a da li ono imaš rigorozne standarde tipa mora imati pločice, mora bude ovakav, mora bude onakav ili... Nema, mislim da je to sve do neke energije, znači dešavalo, mislim da mi se svidi i niži muškarac, ali ne znam, uvek me naravno privuku visoki, crni, ne znam, takvi muškarci, ne volim, ne znam, nešto plavušane, ali nije da mi se u životu kao nije svideo plavušane ili da kao ne postoji mogućnost da mi se svidi. A šta ko je ćelav? Pa nikad nisam imala ćelav, mada sad imam jednu simpatiju u teretani, on je ćelav, baš sam to, evo vidiš, zato sam na toj dvojci, menjam se, znači nije samo fizički izgled, menjam se. A kaži mi, ko ti je, pošto pre ovoga je bilo, pre 10 jali, je bilo ono ili-ili, bila je ta igrica aktuelna. Pa stavljaju one kao stikerčiće. E, pošto smo igrali 10 jali više puta, u intervju nismo sigurni, sa više gostiju sam imao raspravu šta znači 10 jali. Dobro. Da li se 10, mogu tebe to pitan, kako ti to kapiraš, da li je 10 je, taj broj se odnosi samo na fizički izgled ili ukupno? Mislim da da, samo na fizički izgled jer ovo drugo ga kosi i onda se oduzima i dolazi do te razlike. To sam ja rekao, ali on je meni nevjerojatno. Top je, ali eto. Da, top je, ali... Nekako mi je to najlogičnije. To ga obara da nije više topa. I meni. Više mi je tako gledanje. Izgleda da ljudi ne mogu baš da skapiraju taj koncept. Pa da, zato su i počeli da ih kače tako u negativnom smislu. Ajde, jel može neki ili 10 jali? Šta ti se više sviđa? Ili. A? Ili. Ili ipak 10 jali? Sve jedno. Dobro. Bajage ili bora čorba? Bajak. Vaj nudle ili ove druge? Indolaj. Vaj. Sladoled ili čokolada? Sladoled. Pečenje ili sladoled? Pečenje, logično. Janje ili prase? Prase. Plavuše ili crnke? Plavuše. Crni ili žuti ljudi, to si rekla? Da, žuti. Da... Vaterpolisti ili košarkaši? Mrtva trka, vaterpolisti. MMA borci ili fudbaleri? Borci. Ljudi od 50 godina koji imaju keša ili od 20 godina da nemaju ništa? Od 50 godina koji imaju keša. Mačke ili kerovi? Kerovi. Hrčkovi ili ptičice? Hrčkovi. Umeci ili bez umetaka? O kakvim umecima pričam? Za kosu. Bez. Silikoni ili ovi pozadinski implantati? Silikoni. Znači, to je zanimljiv odgovor. Ovo potera, zaustavi se ovdje. Da, to je isto jako bitna deobat, kao imaš ljude koji su kao više gotive grudi, a neki gotive više zadnicu. Šta je po tvojom mišljenju bitnije? Pa, možda grudi više. Jer su, kad nekoga vidite, gledate ga od lica pa na dole, pa je to možda primetnije, ne znam. Po mom mišljenju. A kaži mi, kad je devojka, recimo, to je isto jako bitno pitanje koje se sad baš cirkuliše. Kad se devojka slika u gledalu, tačno znaš tu pozu kad slika dupe. Da, da. Da li je okej da ona to radi ako ima dečka? Pa jest. A koji onda razlog? Ona se ne slika za dečka, ona se slika zbog sebe. Eto, tako ispala slika i ona se slika. A zašto bi zbog sebe neko teo da pokaže dupe drugim ljudima? Pa možda je kupila nove farmerke i hoće da pokaže šta. Što, zašto osuđivati bilo koga? Što se taj dečko slika u teretani? Meni je to baš degutantno kad im dečko ogledalo, naježili se. Pa ne slika se taj dečko u teretani. Čekaj, što bi on pokazivao svoje slike gole, a devojka da ne može da slika sebe, da joj se vidi zadnjica u pozadini. A kome mi pričamo sad? Mi pričamo, ti si me pitan. Šalim se, ne, zezam se, da, okej, mislim... To ne treba da ima uticaje na njihov odnos. Društvene mreže uopšte. Ali, nažalost, verovatno ima utjecaja zbog takvih stvari.
A da li misliš da realno... Jesi mi već ti postavio pitanje tako da je zvučalo da... Sugestivno loš, pitanje sam ti postavio. Postavio si pitanje kao da si ti muškarac čija devojka se tako slika. Dobro. A da li... da li je to okej, okay, recimo, kad... To je bila isto debata jedno vreme, kao da li se žene šminkaju kad idu u klub da bi bile lepe sebi, ili to rade da bi privukle druge muškarce? Pa ja volim da se šminkam da bi bilo lepo sebi. A muškarci, mislim da muškarci kao muškarci, oni ni ne primećuju možda čak šminku. Da, imam jedan klip o tome zašto se žene šminkaju u stvari. Zašto? Zašto su dronovi. Pa, ne. Zašto su žene dronovi i imaš ono, cija ih. Finansiraju da, u stvari jednomesečno cure jer im pušta ulje. To je logično. Da, da. Ovaj, to je isto jako kao bitan moment u toj debati. Kako misliš da je, na primer, ti si slikom negde i sad tebe startuje neki drugi lik, ignorišući ovog lika s kim si ti tu. Kako on treba da reaguje da bi, ono, kako treba da reaguje? Taj, treba odmah da ga nakove ili šta treba da radi? Ne, treba da mu imponuje to što je neko primetio njegovu devojku. I da kaže, ne diraj, to je moje. Eto, treba da ima takav stav, ne kao neki nasilnički ili nešto. Dobro. A kaži mi, za kraj, to je ovo isto jedno kliše pitanje, da li se žene lože na opasne momke? Mislim da da. Da li se ti ložiš na opasne momke? Ložila sam se, ali težim ka tome da se više ne ložim. Zašto? Šta im fali? Zato što su opasni momci u dubini duše verovatno vrlo nesigurni. Eto, to im je. To im je kao falinka. Da, i da sigurno to kad tad ispliva na površinu. I šta znači, sad, to je širok pojam kao opasan momak, ali... Pa kao baća i maraš. Da, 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 pa možda takvi tipovi ulivaju kao neku sigurnost ženama, možda iz finansijskih razloga ili nešto, pa su im zato kao privlačni muškarci. Snalažljivi, sposobni. A da nije možda do izgleda, ono, do sečenih obrva vamo tamo? Pa možda, ali više ja mislim da odaju osjećaj neke sigurnosti kao ženama. Ja bi se presmuvala slikom koji nosi Air Max kečeve ili Vans patike. Air Max. Bez razmišljanja. Da, sigurno. Pa ja bi se smuvala slikom koji nosi bele starke. Pa imala sam jednom nosio i crvene, tako da da. Au, da. Druže. Crvene. Nato, hvala ti mnogo što si bila gost u našoj emisiji. Hvala tebi, bilo mi je baš zanimljivo. Poštovani gledaoci, gledali ste emisiju intervju u produkciji Balkan Info. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.